Kada sam se vratila kući, kroz suze sam ispričala mužu da nisam mogla da ublaži majčinu tugu. Tešio me, stavivši svoju ruku na moju, i rekao mi da strpljivo čekam bratovljev dolazak. Pošto je nežno razgovarao sa mnom, nada u budućnost mi se povrati. Ali sutradan ujutru kad je otišao na posao, ponovo me spopade sumnja. Ne mogu da zaboravim majku. U tuzi mnogih poslednjih godina njenog života, ona je gajila ovu veliku nadu u budućnost, nadu svih dobrih žena. Mislila je da će joj sin njenog sina biti podrška u starosti i da će ona tako ispuniti svoju dužnost prema porodici. Kako to da je moj brat svoju bezobzirnu želju stavio kao prepreku u majčinom životu? Prekorit ću brata. Reći ću mu sve što mi je majka kazala. Podsjetit ću ga na to da je on jedini sin roditeljima. I onda ću mu reći: kako možeš sina jedne strankinje da metneš majici u krilo? Još se nismo čuli, sestro moja. Svakog dana šaljem baštovana majčinoj kući da se raspita za njeno zdravlje i da sazna je li stigla kakva vest od brata. Svakog dana, ima već 15 dana, on odgovara: poštovana starica kaže da nije bolesna, ali kako njene služavke vide, ona kopni, ne može da jede. A što se tiče mladog gospodara, od njega nema glasa. Bez sumnje, iz tog razloga je bol nagriza telo. U njenim godinama briga ne može lako da se podnese. Oh, zašto moj brat ne piše? Zgotovila sam izvrsnu hranu za majku i usula u fine porcelanske šolje. Poslala sam je po sluzi i rekla: majko, uzmi ovo meso. Neukusno je, ali pošto su ga priredile ove ruke, pristani da ga malo jedeš. Kažu mi da počinje da jede, a zatim ostavljaš ta piće. Ne može srce da oslobodi brige. Hoće li biti dopušteno mome bratu da ubije majku? Treba da zna da majka ne može podneti nesinovljave postupke sa zapada. Sramota je što se ne seća svoje dužnosti. Provodim mnoge sate u razmišljanju i čuđenju. Ne mogu da pogodim šta će brat učiniti. U početku nisam ni sumnjala da će na kraju poslušati majku. Zar nisu njegovo telo i koža i kosa proizašli od nje? Zar može tu svetinju oskrnaviti jednom strankinjom? Šta više, moga brata su od prve mladosti učili onoj mudrosti velikog učitelja. Prva čovekova dužnost je da pazi na želje svojih roditelja. Kad se otac vrati i čuje šta moj brat namerava da uradi, sigurno će mu zabraniti ženitbu sa strankinjom. Stoga sam ubeđivala sebe da treba da se smirim. Tako sam u početku razmišljala. Ali danas sam kao uzburkani potok koji protiče po peskovitom dnu. Moj muž je taj, sestro moja, koji izaziva moju sumnju u mudrost starih običaja. Vladajući ljubavlju nadamnom, on izaziva moju sumnju. Prošle noći govorio mi je čudne stvari. Ispričat ću ti, bilo je ovako. Sedeli smo na maloj terasi od cigala koje su po njegovoj želji sazidali na južnoj strani kuće. Naš sin je spavao na spratu u svom bambusovom krevetiću. Posluga se bila povukla i obavljala svoje lične poslove. Ja sam sedela na porcelanskoj baštinskoj stolici malo udaljena od svog gospodara, kao što je to i priličilo. On je ležao u naslonjači od trske. Zajedno smo posmatrali kako pun mesec lebdi visoko na nebu. Noćni vetar se beše podigao, a preko neba se kovitlala povorka belih oblaka brzinom velikih snežnih ptica, čas pomračujući mesečevu površinu, a čas je ostavljajući čudesno jasnom. Oblaci behu tako brzi da izgledalo da se sam mesec okreće iznad drveća. U noćnom vazduhu osjećao se miris kiše. U meni je raslo uživanje u ovoj lepoti i miru. Odjednom osjetih kako sam vrlo zadovoljna svojim životom. Podigoh oči i vidjeh da je muž gledao u mene. Uzdrhtah od izvanrednog i stidljivog zadovoljstva. Kakav divan mesec, reče on najzad glasom uzbuđenim od zadovoljstva. Hoćeš li da sviraš na staroj harfi, Kvejlan? Poček da ga zadirkujem, pretvarajući se da mu prebacujem. Prema našim precima koji su je napravili, ima 6 stvari koje harfa ne voli i 7 koje joj brane da svira, rekoh mu. Ona neće da oda zvuk kad je posredi žalost,
kad su tu gozbeni instrumenti, kad je onaj koji svira nesrećan, kad je osramoćen, kad tamja nije skoro zapaljen ili kad je prisutan nepažljiv slušalac. Ako večeras ne bude htela da svira gospodaru, koja bi od ovih stvari bila kriva? Onda se on uozbilji i reče: Ne, srce moje, znam da jedanput nije htela da pusti glasa zato što sam ja bio jedan od tih uzroka, nepažljiv slušalac. Ali sada, neka tvoji prsti sviraju stare pesme o ljubavi, pesme o pesnicima. Tada se diguh i uze harfu i položivši je na mali kameni sto pored njega, stojeći dodirivah njene žice dok sam razmišljala šta da mu sviram. Najzad počeh ovako da pevam: Svež je jesenji vetar, jasan jesenji mesec, uvelo lišće opada i opet se rastura. Jedan gavran promrzo, uzleće sa drveta. Gde si, dragi? Hoću li te još jednom sresti? Ah, moje srce plače večeras. Ja sam sama. Zatim je ovaj tužni refren odjekivao više puta sa žica, mada su moji prsti odavno prestali da ih dodiruju. Sama, sama, sama. Vetar je prihvatio odjek i odjednom se vrt ispunio tim tužnim zvukom. On je čudno podrhtavao u meni i povratio moju tugu koja je čitav sat bila zaboravljena. To je bila tuga zbog majke. Stavih ruke nežno na žice da bih prekinula njihovo tužno jadikovanje i rekoh: Gospodaru, večeras sam ja ta koju harfa ne voli. Ja sam rastužena, ja koja sviram, a i harfa jadikuje sama od sebe. Rastužena, on ustade i prišavši mi uze me za ruku. Zbog majke, rekoh slabim glasom, usuđujući se da mu na trenutak naslonim glavu na rame. Ona tuguje, a njena tuga kroz harfu govori meni. To je zbog brata. Osjećam večeras majčinu uznemirenost. Sve je uznemireno u očekivanju njegovog dolaska. Ona sad nema nikog sem njega. Već dugo vremena nema ničega između mog oca i nje, a čak i ja pripadam sada drugoj porodici, tvojoj. Moj muž u prvi mah ne reče ništa. Izvadi iz džepa stranu cigaretu i pripali je. Najzad progovori mirnim glasom: Moraš biti spremna na sve, reče on. Bolje je pogledati istini u oči. On verovatno neće poslušati majku. Ja se uznemirih. Oh, zašto tako misliš? Upitah. A zašto misliš da hoće? Upita on umjesto odgovora, duvajući iz usta dugački duvanski dim. Povukoh se dalje od njega. Ne, ne odgovaraj mi pitanjima. Ja ne znam, nisam pametna i nikad ne nalazim razloge. Ako imam koji pravi razlog, to bi bio taj što su ga učili da zna da je poslušnost prema roditeljima temelj države i sinovljeva dužnost. Stari temelji se ruše, srušeni su, prekide me on gledajući me značajno. U današnje vreme moraju da postoje jači razlozi nego što je taj. Bila sam ispunjena sumnjom dok je to govorio. Zatim se setih sopstvene tajne utehe, stvari koju nisam glasno izgovorila. Ovo je bila moja skrivena misao. Ali i strankinje su tako ružne, prošaputah. Kako bi se jedan čovek naše rase mogao oženiti nekom od njih? Njihovi ljudi nemaju drugog izlaza, ali... Ućutah. Stidala sam se da tako govorim o muškarcima pred mužem. A ipak, kako bi ma koji čovek mogao poželiti takvu ženu kao što je ona koju smo videli pre rođenja našeg sina? Tako svetlih, ravnih očiju i izbledele kose, tako grubih ruku i nogu. Poznavala sam svog brata. Zar nije bio sin mog oca, a zar moj otac nije uvek voleo lepotu kod žena iznad svega na svetu? Ali moj muž se malo nasmeja. Ha, nisu sve kineskinje lepe, a nisu ni sve strankinje ružne. Liova kći s kojim je tvoj brat veren nije lepotica, kako čujem. U čajđinicama pričaju da su joj usne suviše debele, da su povijene nadole kao srp za košenje pirinča. Šta imaju besposličari iz čajđinice da govore o takvoj stvari, uzviknuh ljutito. Ona je devojka dostojna poštovanja, a i porodica joj je plemenita. On sleže ramenima.
Ja samo pominjem ono što sam čuo i što je i tvoj brat mogao čuti, odgovori on. Može biti da je zbog takvog pričanja poklonio svoje slobodno srce drugoj ženi. Zaćuta smo za trenutak. A te strankinje, produži on pušeći i sanjareći, neke od njih su po lepoti kao bela zvezda. Jasne oči, slobodna tela. Okretoh se i razrogačenih očiju pogledah muža. Ali on me nije video i produži. One njihove lepe, gole ruke, one nemaju ni malo lažne skromnosti i uzdržanosti naših žena, to mogu da ti kažem. One su slobodne kao što su sunce i vetar slobodni. Smehom i igranjem, one čoveku čupaju srce i propuštaju ga kroz svoje prste kao sunče u svetlost da se raspe po tlu. Dah mi za trenutak zastade. O kome je to govorio moj muž? Od koje je strankinje to naučio? Osjetih kako se u meni odjednom skuplja gora gnev. Ti si... promucah. On zavrte glavom smejući mi se malo. Kakva si ti to žena? Ne, ni jedna nikad nije tako nešto učinila sa mojim srcem. Sačuvao sam ga nekako dok... glas mu se spusti do nežnosti koju moje srce pozna da te mi laknu. Ali... bilo je teško, prošaputah. Pa, da, ponekad. Nas Kineze drže odvojeno. Naše žene su uzdržane, stidljive, one ništa ne otkrivaju. A jednom mladom čoveku, a tvoj brat je mlad, ove druge, strankinje, svojom lepotom, puti, belom kao labud, svojim savršenim telom koje se nudi u igri... Ćuti, gospodaru, rekoh dostojanstveno. To je razgovor muškaraca, neću da ga slušam. Jesu li ti ljudi zaista tako nekulturni i divlji kao što to zvuči sa tvojih usana? Ne, odgovori on lagano. To je delimično zbog toga što je njihov narod mlad, a mladost nalazi uživanja u neuglađenom obliku. Ali ja govorim o tome zato što je i tvoj brat mlad, i mada ti ne voliš to da čuješ, ipak se ne sme zaboraviti da su usne njegove verenice debele i iskrivljene kao srp za košenje pirinča. On se opet nasmeje i pošto ponovo sede, zagleda se u mesec. Moj muž je mudar. Ne mogu lako da odbacim njegove reči. Po onome što je rekao, počinjem da shvatam da ima neke prolazne draži u nepokrivenoj puti tih strankinja. To me podsjeća na zažarene oči i smeh mog oca i njegove omiljene milosnice. Stresam se, a ipak ne mogu da se otrgnem od tih misli. Stoga razmišljah, istina je da je moj brat čovek. Šta više, njegovo dugo ćutanje je loš znak. Još iz detinjstva uvek ima običaj da u ćutanju produbi svoju odluku. Dok je bio beba, ako bi mu majka nešto zabranila, Wang Da Ma mi je pričala da bi on ućutao i još čvršće zgrabio tu stvar. Najzad s uzdahom vrati harfu u lakiranu kutiju. Mesec se beše sasvim povukao za oblake i slaba kiša poče da pada. Noćno raspoloženje se promenilo, te uđo smo u kuću. Loše sam spavala. Danas je zora svanula pod mirnim, sivim nebom. Vazduh je težak posle nedavne vrućine i pun vlage. Dete je uznemirano, mada ne vidim da je bolesno. Služavka koja je danas išla kući moje majke da se raspita kad se vratila, donese vest da je stigao moj otac. Izgleda da se Wang Da Ma usudila da mu pošalje pismo preko čoveka čije je zanimanje da piše pisma i koji sedi pred vratima hrama. U pismu ga ponizno moli da dođe jer moja majka ne ozdravlja. Iz dana u dan sedi u svojoj sobi i ne može da jede. Kad je primio pismo, otac je došao kući na dva dana. Stoga odlučih da ga posetim. Obukog sina u crveno, prvi put će ga moj otac videti. Zatekoh oca kako sedi kraj bazena u dvorištu zlatnih ribica. Pošto je vazduh bio vruć, a kako je on sada preterano debeo, sedeo je kraj basena samo u donjem kaputu i pantalonama od letnje svile, blede boje kao voda pod žalosnim vrbama. Druga dama je stajala pored njega i hladila ga lepezom, mada joj je znoj curio niz obraze zbog napora na koji nije navikla. A na krilu mu je sedelo jedno od njegove dece u svečanom odelu u čast očevog povratka. Kad uđoh u dvorište, on pljesnu rukama i povika. Aha, aha,
Evo dolaze majka i sin. On skide svoje dete sa krila i reče mome sinu da mu priđe, mameći ga tihim glasom i osmesima. Ja se duboko poklonih, a on klimnu glavom, očiju još uprtih u mog sina. Onda ja sklopih ruke sinu i naredih mu da se pokloni. Otac je bio vrlo zadovoljan. Aha, aha, stalno je tiho ponavljao. On podiže mog sina na krilo i opipa mu oble ruke i noge i nasmeje se zbog detinjih razrogačenih, začuđenih očiju. Kakav samo muškarac, uzviknu on sa uživanjem. Neka mu robinja donese slatkiša, neka se donese u šećereno voće i kolači od sala. Ja se uplaših. Sin mi je jedva imao 10 zuba. Kako bi onda mogao da jede u šećereno voće? O, moj poštovani oče, zamoli ga. Pomisli na njegovo nejako doba. Njegov mali stomak je navikao samo na meku hranu. Molim te. Ali otac samo odmahnu rukom da bi me ućutkao i okrete se da razgovara s detetom. Bila sam prinuđena da se pokorim. Ala si ti čovek. A da li te majka još doji? Ćeri moja, i ja sam imao sinove, mnogo sinova. 4 ili 5, ne mogu tačno da se setim. U svakom slučaju, znam više o sinovima nego majka samo jednoga, pa makar bio on i ovakav. On se grohotom nasmeja pa produži. Ah, kad bi mi moj sin, tvoj brat ili ova kći rodili ovakvog jednog da obožava moje stare kosti. Pošto je pomenuo mog brata, usudih se da upitam. Ali ako se on oženi strankinjom oče, u tom strahu vene srce moje majke, tako da je telo slabi iz dana u dan. Psst, ne može, odgovori on polako. Kako može da se oženi bez mog pristanka? To nije po zakonu. Tvoja majka se bez potrebe uznemirava zbog cele te stvari. Jutro sam joj rekao. Prestani s tim ludim jadikovanjem. Pusti dečaka neka se poigra sa svojom strankinjom. On ima 24 godine, na toga krv navodi. To nije ništa. U njegovim godinama ja sam imao 3 pevačice koje sam voleo. Neka se zadovolji. A kad mu dosadi, recimo za 2 meseca ili ako je zaista lepotica kroz 4 ili 5, mada ne verujem u to, tim pre će se odlučiti na brak. Može li se pretpostaviti da će 4 godine živeti kao pustinjak čak i ako je u stranoj zemlji? Zar nisu strankinje ipak žene? Ali tvoja majka je uvek teško shvatala. Od samog početka bila je obuzeta čudnom žestinom. Ne, ja ne govorim loše o njoj. Ona je mudra i u njenim rukama moje zlato i srebro ne troše se uludo. Ja se ne žalim. Ona nikad ne šiba oko mene jezikom kao mnoge druge žene. Ima trenutaka kad poželim da i ona to uradi, da me ne bi dočekivala onim ćutanjem koje me od početka bunilo. Oh, to sad nije ništa, to ne mari. Niko ne može da razume ženski ćudi. Ali još od svoje mladosti imala je ovu manu, suviše veliku ozbiljnost u ugodnom svakidašnjem životu. Ona se uhvati za kakvu misao, nekakvu zamišljenu dužnost i onda joj to postane sam život. To dovodi u iskušenje. On prekide govor u razdraženosti koju nikad ranije nisam videla kod njega. Uzele pezu iz ruke druge dame i poče naglim pokretima da se hladi. Spusti mog sina na zemlju i izgledalo je da ga je zaboravio. Zatim produži gotovo ljutito. A sada ima nekakvu čudnu žensku ideju da prva veza našeg sina treba da nam donese unuka, praznovernu misao da će zbog toga nebo više obdariti to dete. Ah, sve su žene svojevoljne, a i one najbolje su neznalice pošto su bile odsečene od sveta. On zatvori oči, nekoliko se trenutaka ćutke hladeći lepezom i njegove razdraženosti nestade. Na licu mu se ponovo pojavi uobičajeni izraz mirne, nasmejane dobroćutnosti. Zatim otvori oči i poče da navaljuje na mog sina s kolačićima nudeći mu. Jedi, mali moj, šta sve to mari? Ne uzrujavaj se, kćeri moja. Može li sin da ne sluša svog oca da živi? Ja ne mogu da se uzbuđujem zbog toga. Još nisam bila zadovoljna, a posle izvesnog ćutanja imala sam još nešto što sam morala reći. Ali oče, ako on odbije da se oženi svojom verenicom, čula sam da u ova promenjena vremena... No otac nije hteo da sluša.
odmahnu lako rukom i nasmeja se. Da odbije? Nigda nisam čuo da sin može da odbije nešto ocu. Umiri se, kćeri. Od danas za godinu dana on će po zakonu s Lijovom ćerkom imati sina. Takvo kao što si ti, muškarčiću moj. I on potapša mog sina po obrazu. Ispričak mužu šta mi je otac rekao, a on sasluša i zamišljeno odgovori. Nezgoda u svemu ovome može da bude ta što strankinja neće hteti da pristane na podređeni položaj. U njihovoj zemlji nije uobičajeno da ljudi imaju milosnice. Nisam imala ništa da kažem u odgovor na to. Nije mi palo na pamet ni to šta će ona misliti o našim običajima. Zar nije uspela da privuče moga brata? Šta bi onda još mogla da poželi? Do sad sam mislila samo na brata i na njegovu dužnost prema roditeljima. Hoćeš da kažeš da će ona očekivati da bude jedina žena mog brata čitavog života? Upita ga. Bila sam čak malo ljuta. Kako je mogla da se nada da bi bila u stanju mom bratu da zabrani ono što je njegovo pravo po zakonu njegove otadžbine? Kako je mogla da traži od njega više no što je moja poštovana majka tražila od mog oca? Rekoh to mužu. Mislim da je to vrlo prosto, rekoh na kraju. Ako se uda za čoveka naše rase, mora da mu da onu slobodu na koju je on navikao. Ona ne može da prenese ovamo svoje običaje. Muž me pogleda i vrlo se čudno nasmeši. Nisam mogla da razumem. On zatim progovori. Pretpostavi da sam ja rekao da želim da uzmem jednu sporednu ženu, milosnicu. Nešto hladno me ošinu kao da mi je neko sipao sneg u naga nedra. Prošaputah. O, ne, gospodaru, ti nikad ne bi mogao. Ne sada. Dala sam ti sina. On skoči na noge i ja osetih njegove ruke oko svojih ramena. Mrmljao je. Ne, ne, srce moje malo. Ja to ne mislim. Ja ne bih hteo. Ne bih mogao, zaista. Ali one njegove prve reči bile su suviše nagle. To su reči kojih se mnoge žene boje i koje čak očekuju, ali ja ih nisam očekivala jer me je on voleo. Ali sad je bez opomene saterao u moje srce strah moje majke i strah stotine pokolenja žena koje su volele svoje gospodare i izgubile njihovu ljubav. Počeh odjednom da plačem, nisam mogla da se obuzdam. Onda me muž poče tešiti i držeći me za ruke šaputati, ali ne mogu da ti ponovim njegove reči, sestro moja. Kad bi bile čak i među nama ponovo izgovorene, zastidela bih se. To su bile najlepše reči ljubavi. Moje plakanje se utiša i ja se umirih. Pošto smo neko vreme ćutali, on me upita. Zašto si plakala? Oborih glavu i osetih kako mi krv naglo udara u obraze. On mi podiže glavu svojim rukama. Zašto? Zašto? Navaljivaše on i kao uvek u odgovor na njegovo pitanje istina pređe preko mojih usana. Zato što se moj gospodar nalazi u mome srcu, promucah, i potpuno ga ispunjava i ja bih... Moj glas se sam od sebe prekide, ali njegove oči mi dadoše odgovor. Zatim tihim glasom i vrlo nežno reče. A šta onda ako ona tako isto voli tvog brata? Njena priroda se ne razlikuje od prirode ostalih žena zato što se slučajno rodila s druge strane zapadnih mora. Vi ste žene i po svom duhu i željama slične. Nisam ovako mislila o njoj. Vidim da ništa nisam jasno razumevala. Uvek me muž poučava. O, bojim se, bojim se. Počinjem sad da shvatam. Šta ćemo raditi ako između te strankinje i moga brata bude takva ljubav? Stiglo je pismo od mog brata. Pisao je meni i mome mužu, moleći nas za pomoć. Preklinje me da se zauzmem za njega kod naših roditelja. A zatim priča o njoj, o toj strankinji. Upotrebljava lepe reči da bi opisao njenu lepotu. Kaže da je ona po svojoj velikoj lepoti kao bor pokriven snegom. A onda, o, sestro moja, priznaje da se već oženio njome po zakonu njene zemlje. Dovodi je kući. Primio je majčino pismo. Ona zahteva da se vrati. Preklinje da im pomognemo, kao da moli za svoj život, pošto se oni vole. Pobeđena sam. Zbog onoga što je stvarno između mene i mog muža,
Potpuno sam pobeđena. Sada ne mogu više da slušam majčine reči. Ne sećam se više njene tuge. Ne sećam se da je moj brat bio neposlušan. Ničim drugim do ovim mogao je brat da me ubedi. Ako ona voli njega kao što ja volim svog gospodara, kako mogu ma šta da im odbijem? Otići ću majci. Prošlo je 3 dana, sestro moja, od kako sam bila kod majke. Spremila sam se da stupim pred nju s poniznošću. Unapred sam izabrala reči koje ću izgovoriti kao što mladoženja bira nakit za mladu. Ušla sam u njenu sobu i stala pred nju. Govorila sam nežno, preklinjući je. Ništa nije razumela, ništa, sestro moja. Mi smo se otuđile, moja majka i ja. Ona me nema, optužuje što branim strankinju i što sam na bratovljevoj strani, a protiv majke. Mada mi ona to ne kaže, znam da u duši tako misli. Neće da čuje za moja objašnjenja, iako sam brižljivo spremila svoj govor. Pomislila sam, probudit ću u njoj uspomene na njeno venčanje i na one prve dane ljubavi mog oca kad je bila na vrhuncu svoje lepote i mladosti. Ali kako mogu tako kruti i zvanični oblici kao što su reči da sadrže duhovnu suštinu ljubavi? To je kao kad bi neko pokušao da zatvori ružičasti oblak u nekakav gvozdeni sud. To je kao kad bi se leptiri crtali grubom bambusovom četkicom. Kad sam, ustežući se zbog njene finoće, govorila o ovoj ljubavnoj čaroliji među mladima, onoj potajnoj skladnosti koja neočekivano spaja jedno srce s drugim, ona je pokazivala prezir. Ne postoji tako nešto između čoveka i žene, odvrati oholo. To je samo želja. Nemoj upotrebljavati pesnički izraze u vezi sa njom. To je samo želja. Čovekova želja za ženom, ženina želja za sinom. Kad se ta želja zadovolji, onda ništa ne ostaje. Pokušah ponovo. Možeš li se setiti, majko, kad ste se ti i moj otac venčali, kako su vaše duše govorile? Udari me po ustima svojim tankim vrelim prstima. Ne govori mi o njemu. U njegovom srcu bilo je 100 žena. Koje od njih govori njegova duša? A tvoje srce, majko, upitah je blago uzevši je za ruku. Njena ruka je ležala u mojoj podrhtavajući, a zatim je ona izvuče. Ono je prazno, rekla mi je. Čeka moga unuka, sina moga sina. Kad on bude doveden pred tablice svojih predaka, onda mogu mirno da umrem. Okrete se od mene i prekide razgovor. Otišla sam tužna. Šta me je to od majke odvojilo? Mi glasno vičemo, ali jedna drugu ne čujemo. Mi govorimo, ali jedna drugu ne razumemo. Osjećam da sam se promenila i znam da me je ljubav izmenila. Ja sam kao nekakav slabi most koji se pruža preko beskrajnosti između prošlosti i sadašnjosti. Stežem majčinu ruku, ne mogu da je pustim jer bez mene je ona sama. Ali ruka moga muža drži moju. Njegova ruka čvrsto drži moju. Nikad ne mogu da napustim ljubav. Kakva će onda biti budućnost, sestro moja? Provodim dane u čekanju. Izgleda mi da sanjam, a taj san je uvek o plavoj vodi i na njoj beli brod. Žuri ka obali kao nekakva velika ptica. Kad bih mogla, ispružila bih ruku do sredine okeana, uhvatila taj brod i zadržala ga tamo na pučini da nikad ne doplovi. Kako bi inače moj brat mogao da bude srećan posle onoga što je učinio? Sada više nema mesta za njega u njegovoj kući pod očinskim krovom. Moje slabe ruke ne mogu ništa da zaustave. Ja samo sanjam i ni o čemu ne mogu jasno da mislim. Brod mi izgleda dalek samo kad pogledam sina koji se smeši i tepa svoje prve reči. Držim ga kraj sebe preko celog dana. Ali noću se budim i čujem oko sebe huk talasa. Brod juri i ništa ga ne može zaustaviti. Kako će to izgledati kad brat stigne i dovede nju? Bojim se tog neobičnog događaja. Zanemela sam u iščekivanju. Ne znam ni za dobro ni za zlo, već samo za čekanje. Za 7 dana, kaže muž, beli brod će stići u luku na ušću reke velikog sina mora koja protiče pored severne gradske kapije. Moj muž ne može da razume zašto priželjkujem da se oduže časovi i da se odloži 8. dan dalje negde u budućnost.
ne mogu rečima da mu izrazim svoj strah od neobičnog događaja koji predstoji. On je muškarac, kako može da razume srce moje majke? Ne mogu da zaboravim kako ona strahuje od dolaska mog brata. Nisam išla da je ponovo posetim. Sada nemamo više ništa jedno drugoj da kažemo. Samo ne mogu da je zaboravim, kao i to da je sama. A opet, ne mogu da zaboravim ni brata, ni onu koju on voli. Rastrzana sam kao kakvo slabo šljivovo drvo na vetru, koje je suviše žestok da bi mu odolelo. Nisam mogla da te dočekam, sestro moja. Došla sam pešice. Ostavila sam sina, predavši ga dadilji u naručije i ne obazirući se na njegovo vrištanje kad me je video da odlazim. Ne, neću čaja. Moram odmah da se vratim. Došla sam samo da ti ispričam. Došli su. Došli su moji brat i strankinja. Došli su pre 2 sata i jeli su sa nama. Videla sam je. Čula sam je kako govori, ali ne mogu da razumem ono što kaže. Ona je toliko neobična da stalno piljim u nju, čak i protiv svoje volje. Došli su kad smo seli za doručak. Vratar dotrča pred nas i jedva se zaustavivši da se pokloni, obavesti nas zadihano. Jedan čovjek je na vratima s nekom osobom kakvu još nikad nisam video. Ne znam čak ni da li je muško ili žensko. Visoka je kao čovjek, a ipak lice u njej izgleda kao da je žensko lice. Muž me pogleda i ispusti svoje štapiće. Oni su, reče mirno kao odgovor na moj začuđeni pogled. Onda on sam ode na kapiju i oni odmah uđoše u kuću. Ustadoh da ih pozdravim, ali kad ugledah visoku stranu osobu, reči mi zastadoše u grlu. Brata sam jedva videla. Bila sam svesna samo nje, strankinje, vitke u nekoj tamno plavoj haljini koja je padala pravo preko kolena. Ali moj muž nije bio ni malo zbunjen. On im reče da sednu s nama za sto i poruči svežeg čaja i pirinča. Ja nisam ništa progovorila. Mogla sam samo da je gledam i opet da je gledam. Čak i sada mogu samo stalno da ponavljam. Šta ćemo da radimo sa strankinjom? Kako se ona ikada može prilagoditi našem životu? Ne sećam se više da je moj brat voli. Zbunjena sam od čuđenja zbog njenog prisustva ovde u mojoj kući. To je kao kakav san koji, čak i dok ga čovek sanja, izgleda neistiniti kao da će brzo proći zato što je isuviše nestvaran. Pitaš me kako izgleda? Teško mogu da ti opišem, mada, kao što rekoh, otkako je došla, ništa drugo ne radim nego piljim u nju. Čak i da se setim kako izgleda. Viša je od mog brata. Kosa joj je podsečena. A ipak, ona joj ne leži kao ukras oko ušiju, nego kao da su je razduvala 4 vetra i boje je mrko-žute, kao vino tigrove kosti. Oči su joj kao more pod olujnim nebom i lako se ne smeši. Čim je ugledah, upitah se da li je lepa, ali odgovaram da nije lepa. Obrve joj nisu fine i slične leptiricama, kao što volimo da ih vidimo kod žena. Tamne su i jako ocrtane nad zamišljenim očima. Pored njenog lica, lice mog brata izgleda mladalačko, oblo i sitnih kostiju. A ipak ona ima samo 20 godina, 4 godine je mlađa od mog brata. Što se tiče njenih ruku, kad bi bile stavljene pored ruku moga brata i kad bi im tela bila sakrivena, rekla bih da su njegove ruke ženske. Njegove su ruke meke zbog maslinaste puti, kosti njenih ruku izbijaju ispod kože, a ručni zglobovi su joj mnogo grublji nego moji. Kad me je uhvatila za ruku, osjetila sam da je dlan žuljevit i tvrd u dodiru s mojim. Pomenu to mužu posle doručka kad za trenutak ostado smo sami. On mi reče da je to zbog nekakve igre koju zovu tenis, a koju ove strane žene igraju sa svojim muškarcima. Pretpostavljam zato da bi ih zabavile. Kako se čudno strankinje udvaraju. Stopala su je za 2 palca duža od stopala mog brata, bar tako izgleda. Kako nezgrapno mora to da bude oboma. Što se tiče mog brata, on je obučen u zapadnjačko odelo i tuđ mi je zbog mnogih stvari. Kreće se brzo i nemiran je. Kad ga gledam, ne mogu nikako u njemu da vidim onog srebrnastog povijenog mladića kakav je nekad bio. Sada drži glavu uspravno, a kad ne govori, lice mu se ne smeši. Ne nosi prstenje niti ma kakvu vrstu ukrasa, osim jednog jednostavnog prstena na 3. prstu jedne ruke. U taj prsten nije čak umetnut nikakav dragi kamen.
Kruto tamno odelo sa zapada još jasnije ističe njegovo bledilo. Čak i kad sedi, sedi kao stranac, s jednom nogom prebačenom preko druge. Bez napora govori stranim jezikom s mojim mužem i s njom, a reči im izlaze iz usta zvučeći kao šljunak kad udara o stenu. Potpuno se promenio. Čak su mu se i oči promenile. Nisu više oborene. Pogled mu je brz i neustrašiv i on smelo gleda u osobu s kojom razgovara. Nosi naočare čudno napravljene od zlata i neke vrste crne ljuspe i one čine da izgleda stariji. Ali usne su mu još majčine, tanke, fine, stisnute kad su mirne. Samo je na usnama moga brata ostao još neki trag stare detinjske natmurenosti koja se uvek pojavljivala kad bi mu se odbila kakva želja. Po tome sam poznavala svoga brata. Ja i moj sin smo, mislim, jedini Kinezi u tom društvu. Oni su tu u našoj kući, u neobičnim odelima i govore među sobom svojim čudnim jezikom. Ja i moj sin ih ne razumemo. Oni će ostati u našoj kući dok ih otac i majka ne prime. Kad majka sazna da smo im dozvolili da stanuju ovde, naljutiće se na moj nekćerinski dom. Ja drhtim, a ipak, kako moj muž želi, tako mora da bude. I najzad, zar to nije moj brat? Jedna majka nas je rodila. Kad svi zajedno sednemo da jedemo pirinač, ona ne ume da jede štapićima. Smejem se krišom iza rukava, zato što ne ume da ih drži čak ni onako kako ih moj mali sin drži svojim ručicama. Ona ih hvata čvrsto i obrve joj se nabiraju, jer se ozbiljno trudi da nauči. Ali njene ruke nisu vešte u finim stvarima. Ona ništa ne zna. Njen glas, sestro moja, ne liči ni na jedan ženski glas koji sam čula. Mi volimo da čujemo da je ženski glas mek i lak, kao potočić koji žubori između dve stene ili kao cvrkutanje ptičica među trskama. Ali njen glas je dubok i pun i pošto retko govori, čovek zastaje da bi ga slušao. On ima bogat ton drozdovog glasa u doba prolećne žetve kad pirinač čeka da bude pokošen i vezan u snopove. Kad govori s mojim bratom ili mojim mužem, reči je teku u brzim rečenicama. Sa mnom ne razgovara pošto se ne razumemo. Dva put se nasmešila brzim vedrim osmehom koji je izbijao iz njenih očiju kao srebrnasti blesak sunčeve svetlosti na kakav sumorni potok. Kad se smeši, ja je razumem. Ona kaže, hoćemo li biti prijatelji? I gledamo se sa sumnjom. Onda ja odgovaram ćuteći. Kad budeš videla mog sina, znaćemo da li možemo ili ne možemo biti prijatelji. Obukoh sinu njegov crveni svileni kaput i zelene pantalone. Obuh mu cipele na kojima su bili izvezeni cvetovi trešanja. Na glavu mu metnuh njegov okrugli šešir bez temena, oko koga su naokolo bile zlatne bude, a oko vrata mu okačih srebrni lanac. Kad je ovako bio odeven, izgledao je kao pravi kraljević i ja ga dovedoh njoj. On stade pred nju jako raširenih nogu i začuđeno se zagleda u nju. Naredih mu da se pokloni i on sklopi ručice i pokloni se, teturajući se usled naprezanja. Ona ga posmatraše smešeći se. Kad se poklonio, ona se glasno nasmeja smehom sličnim dubokom zvuku zvona, a zatim rekavši neku slatku stranu reč, uhvati ga, privuče sebi i poljubi u meki vrat. Šešir mu spade i ona me pogleda preko njegove obrijane glave. Kakav pogled, sestro moja! Njene oči su govorile, želim takvog isto kao što je on. Nasmeših se i rekoh, onda ćemo biti prijatelji. Mislim da počinjem da shvatam zašto je moj brat voli. Prošlo je 5 dana od njihovog dolaska. Još nisu stupili pred mog oca i majku. Moj muž i brat provode zajedno čitave sate u brižnom razgovoru na stranom jeziku. Ne znam šta su odlučili. Ma šta da se uradi, mora polako da se uradi. Umeđu vremenu posmatram strankinju. Ako me pitaš šta mislim o njoj, sestro moja, ne znam ni sama. Izvesno, ona nije kao naše žene. Svaki pokret njenog tela slobodan je i neuzdržan, pun brze ljubkosti. Gleda pravo u oči i nezaplašeno. Njene oči traže oči moga brata bez stidljivosti. Sluša kako muškarci govore i onda ubaci kakvu duhovitu reč u njihov razgovor i oni se smeju.
Naviknuta je na muškarce kao što je bila četvrta dama. A ipak, između njih dve ima razlike. Kod četvrte dame izgledaše mi, ipak je u prisustvu muškaraca bilo straha i pored samopouzdanja zbog njene lepote. Mislim da je to bilo zato što se čak i kad je bila na vrhuncu svoje lepote, plašila onog trenutka kad će početi da je gubi i kad joj neće ostati više ništa čime bi privlačila muška srca. Ova strankinja se ničega ne plaši, mada nije tako lepa kao što je bila četvrta dama. Ona se ne uznemiruje. Interesovanje ljudi prima kao da je to njeno pravo. Ne trudi se da privuče njihove poglede. Izgleda kao da kaže, to sam ja, ja sam onakva kakvu me vidite, ne želim da budem drugačija. Mislim da je vrlo ponosita, bar izgleda ravnodušna prema svim nezgodama koje je pričinila našoj porodici. Igra se u dokolici s mojim sinom, čita knjige, donela je sa sobom mnogo sanduka knjiga, piše pisma. Kakva pisma? Pogledala sam je jednom preko ramena i videla stranu pokrivenu krupnim izduženim znacima zakačenim jedan za drugi. Ništa nisam mogla da razumem, ali više od svega ona voli da sedi u vrtu i sanjari da ne radi ništa. Nijednom joj nisam videla vez u rukama. Jednog dana ona i moj brat izađoše rano ujutru i vratiše se u podne prašnjavi i blatnjavi. Vrlo začuđeno upitah muža gde su bili kad su se vratili u takvom stanju. On mi odgovori, bili su, kako zapadnjaci kažu, na izletu. Šta je to izlet? Upitah radoznalo. On odgovori, to je duga i brza šetnja do nekog udaljenog mesta. Danas su išli do vrha Purpurne planine. Zašto? Upitah vrlo iznenađena. Oni smatraju da je to zadovoljstvo, odgovori on. To je vrlo čudno. Kod nas bi čak i seljanka smatrala da je teško ići tako daleko. Kad rekoh to mužu, on odgovori. Život joj u otadžbini bio vrlo slobodan. Ona se osjeća skučena u ovom malom vrtu iza ovih visokih zidova. Bila sam vrlo iznenađena kad sam to čula. Meni izgleda da se ovaj naš život može sigurno smatrati kao potpuno savremen i slobodan od starih ograničenja. Baštenski zid je samo radi intimnosti. Ne bi bilo zgodno da kakav prodavac povrća ili prodavac slatkiša u prolazu zaviruje kod nas. Pomislih, šta će ona onda raditi u dvorištima? Ali ne rekoh ništa. Ona ispoljava otvoreno ljubav prema mome bratu. Sinoć smo sedeli u vrtu da bismo osjetili noćnu svežinu. Ja sam sedela na svom uobičajenom mestu na porcelanskoj stolici malo dalje od muškaraca. Ona je sela kraj mene na nisku ogradu od cigala koja okružuje terasu i smešeći se malo kao i uvek kad smo nas dve zajedno, pokazivala mi je jednu stvar za drugom u tamnom sumraku, pitajući me za ime svake stvari i ponavljajući za mnom te reči. Ona brzo uči i nikad ne zaboravlja ono što je jedanput tačno čula. Ponavljala je više puta polako svaki slog, vežbajući njegov izgovor i smejući se kad sam je stidljivo popravljala. Tako smo se neko vreme zabavljale dok su dvojica muškaraca razgovarala. Kad se spustio noćni mrak i kad više nismo mogle da razaznajemo drveće, ni cveće, ni kamenje, ona postade ćutljiva i uznemirena. Onda okrete oči ka mom bratu. Najzad se naglo diže i priđe mu hodom pri kome se njihala, a tanka bela tkanina njene haljine lebdela je kao izmaglica. Ona se nasmeja, reče mu nešto tihim glasom, a zatim stade kraj njega i otvoreno ga uze za ruku. Skrenu pogled u stranu. Kad opet pogledah, pretvarajući se da određujem pravac vetra, ona se beše sklupčala na podu terase popločane ciglama, pored njegove stolice, naslonivši obraz na njegovu ruku. Osetih bol usled saosećanja prema bratu. Mora da se stideo zbog ovog otvorenog pokazivanja ljubavi jedne žene. Nisam mogla da mu vidim lice u mraku, ali svaki razgovor beše prestao. Čulo se samo treperavo zujanje letnjih insekata kroz vrt. Digoh se i povukoh. Kad moj muž uđe posle nekoliko trenutaka, rekoh mu, ta strankinja je nepristojna. Ali on se samo nasmeja. O ne, to samo tebi tako izgleda, porcelanska lutkice. Gnev me svu obuze. Da li bi onda hteo da i ja tebe javno hvatam za ruku? Upitah okrenuvši se da ga pogledam.
On se opet nasmeja, oči uprtih u mene. Ne, jer kad bi ti tako nešto uradila, onda bi to zaista bilo nepristojno. Primetih da mi se malo podsmeva i pošto nisam znala zašto, ne rekoh ništa više. Ne razumem tu njenu slobodu, a ipak, što je vrlo čudno, kad razmišljam o tome, ne nalazim tu nikakvu lošu nameru. Ona pokazuje ljubav prema mom bratu tako prosto kao što bi neko dete tražilo svog druga u igri. Kod nje nema ničeg skrivenog ni prepredenog. Kako je to čudno? To nije kao kod naših žena. Ona je kao cvet divlje pomaranđe, čist i oštar, ali bez mirisa. Najzad su se dogovorili šta će uraditi. Ona će obući kinesko odelo i zajedno će se pojaviti pred poštovanim starima. Moj brat ju je naučio kako treba da se pokloni. Ja ću otići pre njih da unapred pripremim put i da odnesem poklone. Ne mogu noću da spavam zato što mislim na taj čas. Usne su mi suve, a kad ih ovlažim, jezik mi se osuši u ustima. Moj muž se trudi da me ohrabri osmehom i smelim rečima, ali kad ode od mene, strah me je. Ja otvoreno stajem protiv majke, ja koja se celog svog života nikad nisam protivila njenoj volji. Otkuda mi hrabrost da uradim tako što? Ja sam uvek bila bojažljivo stvorenje, a ostavljena sama sebi videla bih u tome samo zlo. Čak i sada jasno vidim majčino srce u ovoj stvari. Kad bih bila sama, rekla bih da po običajima našeg naroda ona ima pravo. To me je muž izmenio, tako da se usuđujem da se i uprkos strahu zauzimam za ljubav, čak i protiv svojih predaka. Ali ja ipak drhtim. Ona, strankinja, jedina je mirna među nama. Danas sam umorna i istrpljena, sestro moja. U mom srcu je, kao na harfi koja je najednom popustila, danima prezategnuta žica, tako da je muzika zamrla. Čas od koga sam strepela, prošao je. Ne, neću da ti kažem kako je prošao. Ispričat ću ti celu stvar i onda ćeš moći sama da prosudiš. Ali neću pričati o kraju pre početka. Poslali smo roditeljima glasnika koji im je odneo molbu da nam dozvole da stupimo pred njih sutradan u podne. Vratio se i rekao nam da je otac otišao od kuće u Tjencin čim je čuo za dolazak mog brata. Tako je izbegao teški trenutak, tako je uvek izbegavao odluke. Umesto njega, majka je odredila podnevni čas kad će primiti mog brata i mene. Strankinju nije ni spomenula, ali brat je uzviknuo: ako ja idem, ići će i moja žena. Stoga, ja odoh prva sljedećeg dana u određeni čas, a služavka je predamnom nosila poklone. Brat je izabrao te poklone u stranim zemljama i to su sve bile čudne i lepe stvari koje se ne mogu često vidjeti u našem gradu. Jedan mali pozlaćeni časovnik utisnut u stomak pozlaćenog deteta, a cela stvar nije bila veća od 6 palaca. Jedan sat vešto ukrašen dragim kamenjem koji se nosi na ruci, jedna mašina koja može da govori i viče kad se navije pomoću ručice, jedna lampa koja gori bez vatre, makoliko dugo da svetli, i lepeza od nojevog perja, bela kao buket kruškovih cvetova. Stupih pred nju s tim darovima. Majka nas je bila izvestila da će nas primiti u gostinskoj dvorani i kad uđoh, ona je tu sedela u teškoj tamnoj stolici s duborezom u crnom drvetu, s desne strane stola ispod slike cara Minga. Bila je odevena u crn brokatni saten, a u kosi je imala zlatne ukrase. Na rukama je imala mnogo zlatnog prstenja s rubinima i topazom, kamenjem koje je odgovaralo dostojanstvu njene starosti. Oslanjala se na štap od slonove kosti i srebra. Nikad je nisam videla veličanstveniju po spoljašnjem izgledu. Ali dobro sam je poznavala i pažljivo sam ispitivala njeno lice da bih videla kako je stvarno sa zdravljem i srce mi se steže od straha. Crna boja njene haljine samo je pojačavala providnu mršavost njenog lica. Toliko je bila omršavala da su joj usne dobile krivine gotovo kao kod mrtvaca, a oči su joj postale krupnije tako da su to bile bolne i upale oči beznadežnog bolesnika. Prstenje joj je labavo visilo na prstima i kad bi podigla ruke, zveckalo je nekim potmulim zvukom. Želala sam da je upitam kako se stvarno osjeća, ali nisam se usuđivala. Znala sam da bi joj to bilo neprijatno. Ona se pribrala zbog ovog sastanka
i bila joj je potrebna sva snaga. Stoga kad me je primila bez reči, predadoh joj poklone, uzimajući redom svaki iz služavkine ruke i stavljajući ga pred nju. Primala ih je ozbiljnim klimanjem glave i ne pogledavši ih davala znak služavki koja je očekujući stajala blizu nje da ih odnese u drugu sobu. Ali to što ih je primila malo me ohrabrilo. Da ih je odbila na jeziku davanja darova značilo bi da je brat već odbijen. Stoga rekoh, poštovana majko, tvoj sin je ovde i očekuje da čuje tvoju volju. Rečeno mi je, odgovori ona hladno. Doveo je strankinju, usudih se da kažem slabim glasom, misleći da je najbolje da odmah kažem ono što je najteže, a ipak sam u srcu strepela. Oćutala je. Po njenom licu ništa nisam mogla da razaznam. Bilo je nepomično. Mogu li da dođu? Upitah očajno. Nisam znala šta drugo da kažem do ono što smo smislili. Neka dođe, odgovori ona istim glasom. Ohlevala sam. Zar nije strankinja baš tada bila na samom pragu? Odoh do vrata na kojima su čekali i uklonivši zavesu rekoh bratu šta je majka kazala, te da je bolje da on uđe prvi i sam. Lice mu se smrači od onog starog izgleda kojeg se sećam iz njegove mladosti kad mu se nešto ne bi svidelo. On progovori za trenutak s njom na njenom jeziku. Na njegove reči ona podiže obrve i sleže vrlo lako jednim ramenom i ostade u mirnom i bezbrižnom čekanju. Tada je moj brat brzo uhvati za ruku i pre nego što sam mogla da ih zaustavim, već su ušli. Kako je čudna pojava bila ona kad je ušla u veliku dvoranu naših predaka. Stajala sam, uhvativši se za zavesu, skoro opčinjena tim prizorom. Prva osoba tuđe krvi koja prelazi ovaj prag. Zbog čuđenja pri toj pomisli, oči su mi bile prikovene za nju, tako da za trenutak zaboravih majku. Iako sam polusvesno znala da odluka mog brata da ne uđe sam mora u trenutku da zaustavi majčinu naklonost prema njemu i njenu prirodnu žudnju da ga opet vidi, u tom momentu mogla sam samo da se čudim. Brat je bio izabrao odelo naše zemlje da ga strankinja obuče, kaput od tamno plave svile, vrlo teške i meke i malo izvezene srebrom. Suknja joj je bila od crnog satena, potpuno jednostavna, sem što je padala u pravim naborima, a na noge joj je dao da obuje crne somotske cipele bez veza. Prema tim tamnim bojama, njena koža je bila bela i imala beli sjaj kao biseri na mesečini, a kosa joj je bleštala oko lica kao žuti plamenovi. Oči su joj bile plave kao nebo za vreme oluje i grmljavine, a usne su joj bile opuštene u ponositom miru. Ušla je prava i gorda, zabačene glave. Njene oči se sretoše s očima moje majke bez straha ili osmeha. Videvši to, pritisnuh rukama usta da bih prigušila uzvik. Zašto je moj brat nije rekao da treba oborenih očiju da izađe pred starijeg? Zbog njega bolno zažalih njeno oholo držanje. Stupala je kao što bi vladajuća kraljica stupala pred carsku udovu. Majka upre pogled u strankinju. Pogledi im se sretoše i u istom trenutku one proglasiše jedna drugu neprijateljem. Onda moja majka gordo okrete pogled i zagleda se u prostor iza otvorenih vrata. Strankinja reče nešto mom bratu tihim glasom, kasnije sam saznala da je to bilo, treba li sada kleknem. On klimnu glavom i oni zajedno kleknuše pred našom majkom, a brat poče da govori reči koje je ranije bio spremio. Vrlo stara i poštovana majko, po tvojoj naredbi vratio sam se iz stranih zemalja pred svoje ljubazne roditelje, ja vaš nedostojni sin. Radujem se što je naša majka našla za shodno da primi naše ništavne darove. Kažem naše, zato što sam doveo i svoju ženu o kojoj sam javio u pismu pisanom rukom svog prijatelja. Ona dolazi kao snaha moje majke. Mada u njenim žilama teče strana krv, ona želi da kaže našoj poštovanoj majici da je, pošto se udala za mene, njeno srce postalo kinesko. Ona dobrovoljno prihvata rasu i običaje naše porodice. Odriče se svoje. Njeni sinovi potpuno će pripadati našem božanskom narodu, bit će građani sjajne republike, naslednici srednjeg carstva. Ona ti odaje svoje poštovanje. On se okrete strankinji koja je mirno čekala dok je govorio i dade joj znak.
S preteranim dostojanstvom ona se pokloni dok joj čelo ne dodirnu pod kraj nogu moje majke. Tri put se poklonila i onda se ona i moj brat zajedno pokloniše još tri put. Zatim se ispraviše u očekivanju majčine reči. Ona dugo nije progovarala. Oči su joj još bile uprte kao što su bile sve vreme u onaj otvoren prostor dvorišta s druge strane vrata. Čitave minute ostala je tako ćuteći, ponosita, uspravna. Mislim da je u duši bila zbunjena zbog toga što se moj brat usudio da je ne posluša, dovodeći pred nju strankinju, iako je ona rekla da dođe sam. Mislim da je ćutala i razmišljala kako da prebrodi taj teški trenutak. Na oba obraza pojavio se crvena pega, a na nežnoj vilici videh kako joj igra jedan mišić. Ali u njenom dostojanstvenom držanju nije bilo nikakvog spoljašnjeg znaka zabune. Sedela je obuhvativši obema rukama srebrnu glavu štapa. Pogled joj se ne pokoleba dok je gledala preko njihovih glava, a njih dvoje su čekali pred njom. Tišina u dvorani postade nesnosna od tog očekivanja. Onda odjednom nešto naruši strogost majčinog lica. Ona se promeni. Crvenilo nestade, isto tako brzo kao što je i došlo, i obraz joj postadoše pepeljasti. Jedna ruka joj mlitavo pade u krilo, a pogled nesigurno obori ka podu. Ramena joj se opustiše i ona se malo zguri u stolici. Zatim žurnim, slabim glasom reče: sine moj, ti si uvek dobrodošao u svoju kuću. Kasnije ću govoriti, sada idi. Tada moj brat podiže pogled na njeno lice i ispitivaše ga. Nije imao tako oštar pogled kao ja, ali čak i on je znao da nešto nije u redu. On oklevaše, a zatim baci pogled na mene. Videla sam da je želeo dalje da govori, da joj prigovori zbog njene hladnoće. Ali ja sam bila uznemirana zbog nje. Zavrte glavom prema njemu. Onda on reče jednu reč strankinji i oni se pokloniše i povukoše. Pritrčah majci, ali mi ona dade znak da odem bez reči. Želela sam da zatražim od nje oproštaj, ali mi ne dozvoli da govorim. Mogla sam da vidim da ju je iznurio potajni bol. Nije mi bilo dozvoljeno da ostanem. Stoga se poklonih i polako okretoh da odem. Ali iz dvorišta pogledah natrag i videh je kako se polako vraća u svoje odaje, teško se oslanjajući na dve robinje. Uzdišući vratih se kući. Nikako ne mogu da predvidim budućnost, ma koliko premišljala o njoj. Što se tiče ono dvoje, mog brata i strankinje, ono dvoje koji su slomili srce moje majke, oni odoše da provedu ostatak tog dana u jednoj od svojih dugih šetnji, a vratiše se kad pade noć, te nismo ni porazgovarali. Dugo te nije bilo, sestro moja. 30 dana, ima skoro 40 kako te nisam videla, punih mesec dana i više. Da li je putovanje prošlo u miru? Zahvaljujem bogovima što si se vratila. Da, moj sin je dobro. Sada govori i zvuk njegovog glasa čuje se neprekidno preko celog dana kao žuborenje potoka. Ćuti samo kad spava. Kakav sladak govor, sestro moja. Reči su mu nežne i isprekidane i teraju nas na smeh. Samo ne smemo da dozvolimo da nas vidi kako se smešimo, jer kad zna da se njemu smejemo, ljuti se i udara nožicom. On smatra sebe za pravog čoveka. Treba da ga vidiš kako korača pored oca i pruža punačke noge prema očevim brzim koracima. Ti me pitaš, ah, o njoj, o ženi mog brata. A moj odgovor je uzdah. Nije dobro kod mog brata. Da, još su ovde i još uvek čekaju. Ništa nije odlučeno. Brat je nespokojan zato što mu dani prolaze u besposlici, a ne donose nikakvu odluku. Naučio se nestrpljenju zapada i zahteva da mu se želje odmah ispune. Zaboravio je da u našoj zemlji vreme nije ništa i da sudbine mogu ostati nepoznate čak i posle smrti. Ne postoji nikakva žurba koja bi ovde mogla ubrzati vreme, ali ispričat ću ti. Otkako su stupili pred moju majku prošao je niz dana, 8 dugih dana. Čekali smo, ali nikakva vest nije došla. Brat je u početku očekivao da svakog časa mora doći kakav glas. Nije hteo da dozvoli strankinji da raspakuje velike sanduke koje su doneli, uzvikujući: ne vredi,
u pitanju je samo dan ili dva. Bio je neuravnotežen u ponašanju, smejao se glasno i naglo nizašta, sad veseo, sad odjednom ćutljiv, nije slušao šta mu se govori. Izgledao je kao da neprestano osluškuje glas ili zvuk koji ostali u sobi ne čuju. Ali kako je dan za danom prolazio, a nikakav im glas nije stizao, moj brat postade ljutit, razdražljiv i prestade da se smeje. Počeo je da se seća i u mislima obnavlja onaj čas predstavljanja majci i stalno je o tome govorio, bacajući krivicu čas na strankinju što nije bila poniznija pred majkom, a čas na majku zbog njene gordosti. Izjavljivao je da je njegova žena bila u pravu, da je u ovim danima Republike glupo ma pred kim se klanjati. Kad sam to čula, mogla sam samo da se čudim i da kažem, zar onda naša majka nije više naša majka od kad imamo Republiku? Ali on je bio nestrpljiv i na sve se ljutio i ništa nije slušao što bi mu se govorilo. Ipak moram da budem pravična prema strankinji. Ona u stvari nije odbila da se pokloni pred njegovom majkom. Kažu mi da je rekla samo ovo. Ako je to vaš običaj, naravno, ja ću to učiniti, mada mislim da je možda malo glupo klanjati se ma pred kim. Bila je mirna, mnogo mirnija od mog brata i više je verovala u budućnost. Uvek je mislila na njega i kako da ga ponovo usreći. Ponekad kad bi ga videla ljutitog, odmamila bi ga u vrt ili izvan kapije. Jednom pogledak za njima kroz prozor i videh ih u vrtu. Ona mu je ozbiljno nešto govorila, a na kraju, pošto joj još nije odgovarao, nego je produžavao da natmureno gleda u zemlju, ona nežno prevuče rukom preko njegovog obraza i gledaše ga polu osmehnuto, polu zamišljeno. Ne znam šta mu je govorila kad su ovako bili nasamo, ali posle toga brat se neko vreme bolje osjećao i bio je mirniji, mada njegovo napregnuto iščekivanje nikako nije popuštalo. Ali ona mu se nije uvek tako umiljavala. Ponekad bi lako slegla ramenima kao što je to imala običaj i ostavljala ga na miru. Samo bi ga njene oči pratile onim dubokim pogledom kojim ga je uvek posmatrala. Ako onda ne bi došao k njoj, ona bi se povukla i provodila vreme u učenju našeg jezika i u igranju s mojim sinom koga voli i kome govori reči koje ne razumem. Počela je čak da uči od mene kako se svira na starinskoj harfi i uskoro je znala toliko da je mogla na njoj da prati svoje pevanje. Kad peva, glas joj je pun i uzbudljiv zbog svoje dubine, mada za naše uši naviknute na nežne, visoke tonove ljudskog glasa ima izvesnu primesu slatke oporosti. Svojim pevanjem može momentalno da probudi strast kod mog brata. Ja ne mogu da razumem te pesme, ali kad je slušam, osjećam neki potajni, neodređeni bol. Najzad, kako nikakva vest nije dolazila od majke, izgledalo je da je prestala da misli o tome i da je skrenula misli na druge stvari. Svakoga dana išla je u duge šetnje sama ili s mojim bratom. Čudila sam se što je brat uopšte dozvoljavao da ide sama, pošto to izvesno ne priliči jednoj ženi, ali on joj nije ništa govorio, a ona se vraćala puna priča o ulicama, čudeći se prizorima koje drugi ne bi ni primetili i nalazeći lepotu na čudnim mestima. Sećam se da se jednog dana vratila smešeći se svojim brzim osmehom, kao da je osjećala neko unutrašnje zadovoljstvo koje ostali nisu imali i kad je moj brat upita za razlog, ona reče na svom jeziku što nam on posle prevede, videla sam lepotu zemlje u zrnevlju koje je proizvela. U žitarskoj radnji u glavnoj ulici stavili su u male mrke pletene korpe zrnevlje najdivnijih boja. Žut kukuruz, crveni pasulj, suvi sivi grašak, susam boje slonove kosti, bledu soju boje meda, rumeno žito, zelen pasulj, nikad ne mogu brzo da prođem pored njih. Kakvu bih sliku napravila kad bih u njih mogla da zamočim četkicu? Nisam mogla da razumem šta je time htela da kaže, ali ona je takva, živi povučena u sebe i vidi lepotu tamo gde drugi ne mogu da je vide. Ja nisam takvim očima gledala žitarsku radnju. Istina je da je zrnevlje tamo raznobojno, ali tako je to po prirodi. Niko nije napravio zrnevlje drugačijim. Nema tu ničeg čudnog, uvek je tako i bilo. Za nas je žitarska radnja samo mesto gde se kupuje hrana. Ali ona sve gleda čudnim očima, ima da retko o čemu raspravlja, postavlja pitanja,
a naše odgovore zadržava u svojim mislima. Živeći s njom iz dana u dan, počela sam da je volim i kako je posmatram, ima trenutaka kad čak nalazim nečeg lepog u njenom čudnom izgledu i držanju. Zaista, ona ima neki naročiti veliki ponos. Potpuno je otvorena i neusiljena u ophođenju, čak i prema mom bratu, svom mužu, nikad nije ponizna. Najčudnije od svega je to što dok kod neke kineskinje to ne bi trpeo, izgleda da kod nje on nalazi u tome neko uživanje i podnosi lako i bol, tako da je sve zaljubljeniji u nju. Kad vidi da je suviše dugo zabavljena svojim učenjem i čitanjem ili čak mojim sinom, on postaje nemiran i s vremena na vreme baca pogled na nju i govori joj nešto, a na kraju, ako ona i dalje ne obraća pažnju na njega, on prekida svoje razmišljanje i prilazi joj i ona ponovo vlada njime. Ta ljubav među njima ne liči ni na što što sam do sad videla. Najzad dođe i taj dan. Mislim da je to bio 22. dan posle predstavljanja, kad majka posla po mog brata da dođe k njoj sam. Pismo je bilo ljubazno napisano, čak i nežno, i zbog toga smo bili puni nade, te moj brat ode s mesta, a ja sam sa strankinjom čekala njegov povratak. Vratio se posle jednog sata. Ušao je krupnim koracima kroz prednja vrata, a zatim u sobu u kojoj smo sedele. Bio je ljut, a lice mu je bilo natmureno i stalno je ponavljao da će se zauvek odvojiti od roditelja. U početku nismo mogli ništa da razaberemo iz njegovog govora, ali kasnije smo saznali nešto od istine povezujući jedno s drugim. Izgleda da je otišao pred majku pun nežnosti i pomirljivosti, ali kaže, ona od samog početka nije bila voljna da popusti. Počela je time što je naglasila da je slabog zdravlja. Neće proći mnogo vremena, a bogovi će me preneti na drugi svet, rekla je i on je bio dirnut. Ne govori tako, majko, zamolio ju je. Imaš još da proživi život sa svojim unučićima. U istom trenutku zažalio je što ju je podsjetio na to. Unučići, ponovila je mirno. Ah, sine moj, otkuda će mi doći unuci ako ne od tebe? Ali ova kći, moja snaha, još čeka kao devica. Zatim je bez daljeg učtivog govora počela jednostavno da govori i navaljuje na njega da se oženi svojom verenicom i da joj da unuke pre nego što umre. Onda joj je on rekao da se već oženio, a ona je na to ljutito kazala da nikad neće primiti strankinju kao njegovu ženu. Toliko smo razumeli od onoga što je pričao. Ne znam šta se još dogodilo među njima. Wang Da Ma, verna služavka, kaže da je slušala iza zavese i da je dok bi ruko mahnuo između majke i sina izmenjen žestok nepriličan govor. Bilo je kao kad gromovi pucaju po nebu. Ona kaže da je moj brat zaista pokazivao strpljenje dok mu majka nije zapretila da će ga lišiti porodičnog nasledstva, a onda je ogorčeno rekao: a da li će ti onda bogovi dati drugog sina kad odbacuješ ovoga? Hoće li te učiniti plodnom u tim godinama? Ili ćeš se poniziti da usvojiš sina neke milosnice? Zaista, reči koje ne priliče jednom sinu. Onda je izletao na vrata i pojurio kroz dvorišta, proklinjući svoje pretke. U sobi moje majke zavladala je duboka tišina, a onda je Wang Da Ma čula jecanje. To je jecala moja majka. Wang Da Ma je ušla vrlo žurno, ali tada je majka naglo ućutala i, grizući usne, samo slabim glasom naredila služavki da je pomogne da legne u postelju. Sramota je što je moj brat tako govorio sa svojom majkom. Ničim ga ne mogu opravdati. Trebalo je da se seti njene starosti i njenog položaja. On misli samo na sebe. Oh, ponekad mrzim strankinju zato što u svojoj ruci potpuno drži srce mog brata. Želela sam odmah da ode majci, ali brat me zamoli da sačekam majčin poziv. Muž mi također naredi da čekam, jer kad bih otišla, izgledalo bi da sam protiv brata, a pošto je sada jeo naš pirinač, to bi bilo neučtivo. Stoga sam mogla da nađem pribežišta samo u strpljenju, bednoj hrani za brižno srce, sestro moja. Eto, tako stoje stvari kod nas. Juče sam se obradovala kada mi je došla u posetu gospođa Liu. Bili smo proveli težak dan, sećajući se prethodnog dana kad se majka naljutila na brata, tako da njihov susret nije donao nikakvog rezultata sem razočaranja.
Brat je tumarao po sobama, jedva govoreći s kim i ukočeno je gledao kroz prozor. Ako bi dohvatio koju knjigu da čita, brzo bi je odbacio i izabrao drugu, da bi i tu opet brzo ostavio. Pošto ga je videla takvog, strankinja se povukla u svoje misli nad nekom svojom malom knjigom. Ja sam se zamajala oko sina da ne bih morala da budem s njima. Ali razočaranje je tako teško pritiskalo kuću da je raspoloženje povodom dolaska mog muža u podne na ručak jedva malo razvedrilo bratovljavu turobnost i prekinulo ćutanje strankinje. Stoga, kad posle podne dođe gospođa Liju, izgledalo je kao da je hladan svež vetar dunuo kroz dosadnu, sumornu vrućinu letnjeg dana. Žena mog brata sedala je s knjigom u ruci, držeći je nemarno, kao da je dremala nad njom. Ona se malo zagleda u gospođu Liju. Nismo imali gosti od kako je moj brat došao. Naši prijatelji su znali za naš težak položaj i nisu dolazili iz obzira prema nama, a mi nikoga nismo zvali jer ne znamo kako da predstavimo strankinju. Ja je nazivam ženom svog brata iz pažnje prema njemu, a međutim ona po zakonu nema nikakvog položaja dok je moj otac i majka ne budu priznali. Ali gospođa Liju nije bila ni malo zbunjena. Ona uhvati strankinju za ruku i njih dve su se uskoro mirno razgovarale, pa čak i smejale. Ne znam šta su govorile, pošto su govorile engleski. Ali izgledalo je da se strankinja odjednom probudila i ja sam je posmatrala, iznenađena tom promenom. U njoj ima dve ličnosti, jedna ćutljiva, povučena i čak malo sumorna, i druga ovako vesela, ali ipak ne radosna. Dok sam je posmatrala, gospođa Liju mi se za trenutak nije svidala zato što je izgledalo da ne mari za naš težak položaj. Ali kad se digla da ide, stegla mi je ruku i rekla na našem jeziku: "Žao mi je, teško je za sve." Onda se okrenula i nešto rekla strankinji, nešto zbog čega su njene tamno plave oči odjednom zasijale od suza. Zatim smo sve tri stajale i gledale se, a svaka se ustezala da progovori i u tom se strankinja okrenula i brzo izašla iz sobe. Gospođa Liju je posmatrala sa izrazom mirnog sažaljenja. "Vrlo je teško za sve," ponovi ona. "Jesu li njih dvoje srećni?" Pošto je ona otvorena kao moj muž, odgovorih bez ustezanja: "Između nje i mog brata postoji ljubav, ali moja majka umire zbog razočaranja. Vi znate kako je ona slaba sada kad joj dolazi starost." Ona uzdahnu i zavrte glavom. "Znam, a da, često to viđam. Ovo su nemilosrdni dani za stare. Nema kompromisa između starih i mladih. Oni su tako jasno odvojeni kao da je neki nov nož odsekao granu od drveta." "To je vrlo nepravedno," odvratih tihim glasom. "Ne nepravedno," odgovori ona, "već samo neizbežno, a to je najtužnija stvar na svetu." I stoga, dok smo tako bespomoćno očekivali znak koji bi nam pokazao šta da radimo, nisam mogla zaboraviti majku. Razmišljala sam o tome što je gospođa Liju rekla da su ovo tužni dani za stare i da bih sebi malo olakšala, rekoh: "Povešću sina u posetu roditeljima njegovog oca. I oni su stari i puni čežnje." Srce mi se raznežilo prema svima koji su stari. Tada obukoh sinu njegov dugački satenski kaput, sličan kaputu njegovog oca. Na njegov prvi rođendan kupili smo mu šešir od crnog somota kao što nose odrasli, koji mu je čvrsto stajao na glavi, a imao je crveno dugme na vrhu. Četkicom zamočanom u rumenilo, dodirnuh mu bradu, obraze i čelo. Kad je bio gotov, bio je tako lep da se uplaših da bogovi ne pomisle da je suviše lep za jedno ljudsko biće, te da ih to ne podstakne da ga unište. A to isto pomisli i njegova baka kad ga vide. Ona ga diže k sebi, a okrugli obrazi su joj se tresli od zadovoljstva i smeha. Pomiri sa njegovu mirišljavu kožu i u nekoj vrsti ushićenja stalno je ponavljala: "Ah, mali moj, ah, sine moga sina." Bejah dirnuta njenim uzbuđenjem i prebacivah sebi što ga nisam češće dovodila k njoj. Nisam mogla zažaliti što smo ga uzeli samo za sebe. To je bio deo onog neizbežnog o čemu je govorila gospođa Liju. Ali žao mi je svakoga ko mora da ostari bez njegovog stalnog prisustva. Stoga sam stajala smešeći se dok se ona divila detetu. Onda ga ona ponovo pogleda i reče brzo,
okrećući njegovo lice s jedne strane na drugu svojim rukama koje mu je stavila na obraze. Ali, šta je to? Nisi učinila ništa da bi ga zaštitila od bogova. Kakva je to nemarnost? Zatim, okrenuši se robinjama, uzviknu. Donesite zlatnu minđušu i iglu. Ja sam već ranije mislila da treba da mu probušim levo uvo i da kroz njega provučem zlatan prsten da bih prevarila bogove i da pomisle da je on devojčica i za njih nekoristan. To je stari izum protiv rane smrti jedinca sina. Ti znaš, sestro moja, kako je nežna njegova koža. Čak i tada sam osetila bol zbog njega, iako se nisam usuđivala da se usprotivim svekrvinoj mudrosti. Kad je prislonila iglu na njegovu malu ušnu školjku, on ciknu i oči mu se razrogačiše od straha, a usne opustiše, tako da njegova baka, videvši to, ne mogade da nastavi i ispusti iglu. Zatim, progunđavši mu nešto, ona zatraži parče crvenog svilenog konca i njime mu zave za minđušu oko uveta, bez bušenja kože. On se onda nasmeja, a njegov osmeh spoji naša srca. Videvši šta moj sin znači svoje baki, otišla sam još bolje razumevajući majčin bol. Smisao njenog života je njen unuk koji se još nije rodio. Ali srećna sam što sam razveselila srce bake svog sina i moja žalost zbog starih se malo umanjila. Bogovi su zadovoljni što sam kćerinski postupila i odvela juče dete majci njegovog oca, sestro moja, jer nam jutros dođe glasnik s pismom moje majke. Bilo je upućeno mom bratu i u njemu nije bilo ljutitih reči. Prosto je naređivala mom bratu da dođe kući. Rekla je da neće dalje uzimati na sebe nikakvu odgovornost zbog strankinje. Za nju je to suviše krupna stvar. Nju moraju da reše moj otac i muške glave porodice. Umeđu vremenu, kazala je ona, moj brat može da je dovede kući i ona može da stanuje u spoljnjem dvorištu. Ne bi priličilo da se meša s milosnicama i s decom. Time se pismo završavalo. Svi smo bili začuđeni promenom u duši moje majke. Brat je odmah postao pun pouzdanja. Stalno je smešeći se uzvikivao. Znao sam da će ona na kraju odustati od svoje odluke. Ja sam ipak njen jedini sin. Kad sam ga podsjetila da ona nijukoliko nije primila strankinju, on odgovori. Kad ona jednom bude iza kapije, svako će je voleti. Ja tada ne rekoh ništa, pošto nisam htela da ga obeshrabrim. Ali u srcu sam znala da mi, kineskinje, ne volimo tako lako druge. Verovatnije je da će se žene sećati Liove kćeri koja čeka da se obavi njeno venčanje. Krišom sam ispitivala majčinog glasnika i on mi je odgovorio da je u toku prošle noći majici bilo veoma loše, tako da su se svi bojali da će svakog trenutka otići u boravište mrtvih. Ali naredili su da se pozovu sveštenici i da se čitaju molitve i bilo je bolje, a do jutra se nekim čudom tako oporavila da je mogla sama svojom rukom da napiše pismo. Odmah sam razumela šta se desilo. Videvši da joj se približava smrt, uplašila se da se njen sin nikada neće vratiti svojoj kući i na svoju dužnost i u tom trenutku se zavetovala da će ga pozvati ako joj bogovi poštede život. Srce me je bolelo zbog njenog poniženja i želala sam da odmah odem k njoj, ali mi muž reče: "Čekaj, ona nema snage za više stvari odjednom. Kad je neko slab, čak i saosećanje teško podnosi." Stoga se uzdržah i pomogoh bratovljevoj ženi da spakuje sanduke. Da sam mogla slobodno da je govorim na našem jeziku, rekla bih joj: "Seti se da je ona stara i bolesna i da si joj ti oduzela sve što je imala." Ali ne mogu ništa da je kažem, pošto je naš razgovor isprekidan rečima koje ne razumemo. Danas su se moj brat i njegova žena preselili u kuću njegovih predaka. Živeće u starim odajama u kojima je moj brat proveo mladost. Njoj neće biti dozvoljeno ni da spava, ni da jede, ni da se bavi u ženskim odeljenjima. Na taj način majka još odbija da je prizna. Pošto su otišli, zadovoljna sam što sam sama s mužem i detetom, a ipak s njihovim odlaskom nestalo je nešto iz života iz kuće. To je kao da je zapadni vetar pri zalasku sunca otišao i ostavio za sobom mrtvu tišinu. Mislim na njih i zamišljam ih same u starim sobama. Prošle noći rekoh mužu: "Šta će proizaći iz ove nevolje?" On odmahnu glavom sumnjičavo, zatim reče:
Kad je to dvoje pod istim krovom, staro i mlado, to je kao kad gvožđe naiđe na kremen. Ko može da zna koje će se od njih slomiti? A šta će iz toga proizaći? Proizaći će vatra, odgovori on ozbiljno. Žalim tvog brata. Nema čoveka koji može da ostane hladan između dve ponosite žene, od kojih je jedna stara, a druga mlada, a obe ga neizmjerno vole. On uze sina na krilo i zamišljeno posmatraše dete. Ne znam na šta je mislio, ali dete naivno podiže pramen kose iznad svog uveta da bi ponosito pokazalo prsten koji mu je baka obesila i uzviknu. Jesi li video, tata? Za čas zaboravi smo i mog brata i njegovu ženu. Muž me pogleda sa sumnjom i prekorom. Kvejlan, šta je ovo? Upita me. Mislio sam da smo svršili s tim praznovernim glupostima. Tvoja majka mu je metnula, promucah, a ja nisam imala srca. Glupost, uzviknuo on. Moramo na prvom mestu da mislimo na dete. Ne možemo dopustiti da mu se ulivaju takve ideje. I izvadivši nožić iz džepa, on pažljivo preseče konac koji je pridržavao prsten. Zatim, zabacivši se, on sve to izbaci kroz prozor u vrt. Pošto se dete beše nadurilo, on mu reče smejući se. Ti si muškarac kao i ja. Pogledaj, ja ne nosim minđuš u uvetu kao nekakva žena. Mi smo muškarci, mi se ne bojimo bogova. Ali u noćnoj tami o tome sam razmišljala uplašena. Može li biti da stari nikad nisu u pravu? Šta ako ipak ima bogova? Ne bih htela ništa da propustim da uradim za svog sina. Ah, sad razume majku. Već 20 dana nisam išla u posetu majčinoj kući. Bila sam umorna i nisam se osjećala dobro, a kad sam mislila na majku i brata, moja zbunjenost je rasla. Kad sam mislila na muža, srce mi se okretalo bratu, a kad sam držala u naručju sina, srce je naginjalo majci. Osim toga, majka nije slala po mene, a da sam otišla nepozvana, ne bih znala kako da je pozdravim ni da objasnim zašto sam došla. Ali bila sam usamljena u mirnoj kući, ti znaš kako otac mog sina radi preko celog dana pa i noću, pitala sam se i zamišljala mnoge stvari. Kako strankinja provodi duge, otegnute dane? Da li ju je moja majka ponovo videla i razgovarala s njom? Znala sam da će robinje i milosnice biti radoznale i da će je posmatrati krišom, a služavke će naći izgovora da donesu mome bratu čaj, ovo ili ono, ne bi li je videle, a u kuhinskim prostorijama vodit će se razgovor o njoj, o njenom ponašanju i o njenom izgledu, o njenom držanju i o njenom govoru, koji će se uvek završavati prebacivanjem što je ona uopšte tu i sažaljenjem prema Liovoj kćeri. Najzad, brat dođe da me poseti. Sedela sam jednog jutra i vezla cipele za sina. Ti znaš da ima samo još 7 dana do svečanosti jasnog proleća, kad odjednom otvoriše se vrata i moj brat uđe nenajavljen. Nosio je kinesko odelo i izgledao je sličnije onome kako je izgledao u mladosti nego ikad od kako se vratio. Samo mu je lice bilo ozbiljno. On sede i bez pozdrava poče da govori, kao da produžavamo neki ranije započeti razgovor. Zar nećeš doći, Kvejlan? Majka je vrlo slaba i mislim da je bolesna. Jedino njena volja ostaje jaka kao i uvek. Donela je odluku da moja žena mora godinu dana da živi u dvorištima poput kineskinje. Pošto od njene poslušnosti zavisi celo moje nasledstvo, pokušavamo da ispunjavamo majčine želje. Ali to je kao kad se zlatna ptica metne u kavez. Dođi i dovedi dete. On se diže i poče uznemireno da hoda po sobi, i kad videh njegovu uznemirenost, obećah mu. Stoga, to isto popodne, odoh da poseti majku, misleći da ću u prolazu kroz dvorišta zastati da vidim i onu drugu, ženu moga brata. Nisam smela da dozvolim da majka sazna kako sam došla da vidim ma kog drugog sem nje, i stvarno sam odlučila da majci čak i ne pomenem strankinju, sem ako mi ona ne da povoda za to. Odoh pravo pred majku, ne zadržavajući se u dvorištima, mada čim uđoh u ženska odeljenja, druga dama izađe na prag mesečeve kapije i dade mi znak iza jednog lijandera, ali ja se poklonih i odoh pred majku. Posle mojih pozdrava razgovara smo prvo o mom sinu i ja se onda osmelih da razmotri majčino lice.
pomislim da izgleda bolje ili bar ne tako loše kao što sam se bojala. Zato je neupitak za zdravlje, znajući da je takva pitanja uvek ljute, mada je na njih svaki put ljubazno odgovarala. Umesto toga upitah, da li se tvoj sin, moj brat, promenio usled onih godina koje je proveo daleko? Ona malo podiže svoje izdužene obrve. Jedva sam i razgovarala s njim o važnijim stvarima. Pitanje njegove ženitbe s Liovom ćerkom čeka na dolazak njegovog oca, ali bar više liči na sebe od kako sam mu poručila da treba da nosi svoje uobičajeno odelo kad se vratio kući. Nije mi bilo prijatno da vidim noge svoga sina u pantalonama kao u vodonoše. Pošto je progovorila o njegovoj ženitbi, napravih se kao da je nehotice pitam, razgledajući šaru na svojoj svilenoj haljini. A kako ti izgleda plavooka strankinja? Primeti da se majčino telo ukruti, ali ona se samo nakašlja i zatim odgovori nemarnim glasom. Što se tiče nje, strankinje u dvorištima, ne znam ništa o njoj. Jednom sam poslala po nju da mi spremi čaj pošto mi je tvoj brat dosadio svojim preklinjanjem da je dozvolim da izađe predame, ali videla sam da ne mogu da podnesem njene čudne ruke i varvarski izgled. Bila je vrlo nespretna oko mene. Primećujem da je nisu nikad učili kako se ponaša pred starijim. Neću pokušavati da je ponovo vidim. Srećnija sam kad mogu da zaboravim celu tu stvar i da samo znam da je moj sin opet u domu svojih predaka. Iznenadilo me je to što mi brat nije ispričao da je bila pozvana da posluži čajem našu majku. To je bio važan moment. Ali kad sam razmišljala, shvatila sam da mi to namerno nije pričao, pošto se ona toliko nije dopala majici. Ali setivši se bratovljevog straha, upitak dalje vrlo smelo. Mogu li je pozvati da provede jedan sat u mojoj bednoj kući, pošto je ovde tuđinka? Ona hladno odgovori. Ne. Dosta si učinila. Neću joj dozvoliti da opet izađe van velike kapije dok god je ovde. Mora da se nauči povučenosti koja pristoji damama ako hoće da živi ovde. Ne volim da cela varoš priča o tome. Primećujem da je nepokorna i neobuzdana i mora da bude pod nadzorom. Ne govori više o njoj. Ostatak našeg razgovora vodio se pažljivo ni oko čega. Videla sam da nije htela da govori ni o čemu drugom što bi bilo van svakidašnjih običnih događaja, usoljavanja povrća za poslugu, porast cene materijala za dečija odela, napredovanje hrizanteminih mladica koje su sada posađene da bi u jesen cvetale. Stoga se oprostih i odoh. Ali dok sam izlazila kroz male kapije, sretog brata. On je išao ka velikoj vratarskoj kući, kao da je hteo da upita nešto vratara, ali ja sam odmah znala da je nameravao da me tamo čeka. Kad sam mu se približila, posmatrala sam u lice i videla da su snaga i odlučnost zbog kojih je u mojim očima izgledao kao stranac, ustupili mesto čuđenju i brizi zbog kojih je i pored njegovog kineskog odela i povijene glave opet izgledao kao onaj malo namrgođeni đak kakav je bio pre nego što je otišao od kuće. Kako je tvoja žena? Upita ga pre nego što on išta progovori. Usne mu zadrhtaše, on prevuče jezikom preko njih. Nije dobro. O, sestro moja, nećemo moći dugo da izdržimo ovakav život. Moraću nešto da uradim, da se ocelim i nađem posla. On zastade i ja ga onda nagovarah da bude strpljiv pre nego što odluči da sasvim prekine. Bilo je mnogo što je majka dozvolila da strankinja dođe u kuću, a godinu dana nije bilo dugo. Ali on zavrte glavom. Moja žena je i sama počela da očajava, reče brižno. Dok nismo došli ovde, nije gubila hrabrost, ali sada vene iz dana u dan. Naša hrana joj je neukusna, a ja ne mogu da je nabavim stranu hranu. Ništa ne jede. U svojoj zemlji navikla je na slobodu i poštovanje. Smatraju je lepom i mnogi ljudi su je voleli. Ponosio sam se što sam je preoteo od svih njih. Mislio sam da to potvrđuje nadmoćnost naše rase. No, ona sada liči na cvet koji je otkinut i stavljen u srebrnu vazu, ali bez vode. Iz dana u dan ona ćuti, a oči joj plamte na sve bleđem licu. Začudih se što moj brat smatra da je vrlina kad ženu vole mnogi ljudi. Ovde bi se to smatralo pohvalnim samo za kakvu bludnicu. Zaista, kako ona uopšte može da se nada da će postati slična jednoj od nas? Ali dok je on govorio,
Pade mi na pamet nova misao. Da li ona želi da se vrati svojima? Upita Živo. U tome sam videla rešenje. Kad bi otišla i kad bi se more opet prostralo između nas, moj brat, koji je najzad samo čovek, prestao bi da misli na nju i vratio bi se svoje dužnosti. Ali skoro neću zaboraviti njegov pogled kad mu to rekoh. Iskolačio je oči na mene od gneva. Ako ona ode, otići ću ja s njom, reče s naglom žestinom. Ako umre u ovom mom domu, ja zauvek nisam više sin svojih roditelja. Prekore ga blago zbog tih reči, kad on, na moje veliko čuđenje, teško zajeca i okrenuvši se, brzo se udalji. Nisam znala šta da radim i posmatrala sam kako se njegova povijena pojava udaljava u drugo dvorište u kojem je stanovao i onda pođog za njim neodlučno, a u stvari malo se pribojavajući majke. Tada odoh da vidim strankinju. Nemirno se šetala po unutrašnjem dvorištu u stanu moga brata. Opet je nosila svoje tuđinsko odelo, pravu haljinu tamno-plave boje, izrezanu tako da je grlo ostajalo golo. U ruci je držala stranu knjigu, otvorenu i prekrivenu kratkim redovima slova koje su prelazile u malim grupama preko sredine svake strane. Šetala je, čitala i mrštila se, ali kad me je ugledala, osmeh joj je izmenio izraz lica i zastala je dok nisam došla do nje. Onda progovorismo nekoliko reči, običnih reči. Sad je umela dosta dobro da razgovara ako se govori o prostim stvarima. Odbih da uđem unutra, rekavši da moram da se vratim detetu, a njoj bi žao. Spomenula sam staru kleku u dvorištu, a ona je govorila o igrački koju je za mog sina pravila od štofa ispunjenog pamukom. Ja joj se zahvalih i više nije ostalo ništa o čemu bismo razgovarale. Počekah malo, a zatim počeh da se opraštam, osjećajući nejasan bol zato što nas mora razdvajaju, a nisam ništa mogla uraditi da bih pomogla bilo bratu, bilo majci. Ali kad se okretoh da odem, ona iznenada zgrabi moju ruku i držaše je čvrsto. Tada je pogledah i videh kako otresa suze iz očiju brzim zabacivanjem glave. Ispuni me sažaljenje i ja joj promrmljah, ne znajući šta drugo da kažem, obećanje da ću uskoro opet doći. Usna joj zadrhtaše kad je pokušala da se osmehne. Tako prođe još jedan mesec. Onda se moj otac vrati kući. Što je bilo neobično, on se mnogo zainteresova za ženu mog brata i ona mu se svide. Wang Da Ma kaže da je, čim je ušao na veliku kapiju, pitao da li je moj brat doveo kući strankinju i kad je to čuo, promenio je odelo i javio da će otići u posetu u stan mog brata čim bude jeo. Ušao je, prijatan i nasmejan, primio klanjanje mog brata i zatražio da vidi strankinju. Kad je došla, mnogo se smejao i posmatrao njenu spoljašnost, slobodno stavljajući primedbe o njenom izgledu. Dosta je lepa, na svoj način, izjavio je vrlo dobroćudno. Tako, tako, to je nešto novo u porodici, a ume li da govori našim jezikom? Mom bratu se nije dopala njegova sloboda i kratko je odgovorio da ga uči. Otac se odmah nasmeja i uzviknu. Ne mari, ne mari, verujem da ljubavne reči zvuče isto tako slatko i na stranom jeziku. Hehe. I smejao se tako da se celo njegovo krupno telo treslo. Što se nje tiče, ona nije mogla da razume sve njegove reči, izgovorene nemarno njegovim bogatim krupnim glasom, ali njegova ljubaznost je razvedri. A moj brat nije mogao nikako da je kaže da njegov otac nije imao poštovanja prema njoj. Kažu mi da je otac sada često posećuje, igra se s njom, posmatrajući je slobodno i učeći je novim rečima i izrazima. Slao joj je sad kiše i budino limunovo drvo u zelenom gleđusanom sudu. Moj brat, međutim, pazi da bude prisutan svim tim sastancima. Ona je kao nekako dete, uopšte ništa ne razume. Juče sam opet išla da posetim bratovljevu ženu pošto sam pozdravila majku o prazniku. Ne usuđujem se da izazivam majčino nezadovoljstvo time što bih posećivala strankinju više nego samo u prolazu, da mi ne bi sasvim zabranila da idem u bratovljeva dvorišta. Jesi li srećnija? Upitah je. Ona se nasmeši svojim brzim osmehom koji ozari njeno ozbiljno lice kao kad se sunce iznenada pojavi iza tamnog oblaka. Da, možda, odgovori ona. Bar stvari ne idu nagore kod nas. Njegovu majku videla sam samo jednom kad je želela da je poslužim čajem.
Još nikad u životu nisam pripremila takav čaj. Ali, njegov otac nam dolazi u posetu skoro svakog dana. Bićemo strpljivi, odgovorih. Doći će i taj dan kad će uzvišena majka popustiti. Međutim, ja nisam ništa loše uradila, reče ona tihim, prigušenim glasom. Sigurno nije greh voleti i udati se. Njegov otac je jedini prijatelj koga imam u ovoj kući. Ljubazan je prema meni, a mogu ti reći da mi je potrebna ljubaznost. Mislim da neću moći još dugo da izdržim ovako zatvorena. Ona zabaci svoju kratku žutu kosu i onda joj odjednom oči postadoše tamne i sive. Videla sam da gleda u druga dvorišta i moj pogled pođe za njenim. Pogledaj ono, opet, uzviknu ona. Eno ih, ja sam kao neka igračka tim ženama. Smrtno sam umorna od tog njihovog piljenja u mene. Zašto uvek stoje tamo i šapuću, zaviruju i pokazuju prstom? Dok je govorila, pokazala je glavom na mesečevu kapiju. Tamo su bile, skupljene oko ulaza, milosnice i 5-6 robinja. Dokono su jele kikiriki i hranile decu, ali i krišom su gledale strankinju i mogla sam da ih čujem kako se smeju. Namrštih se na njih, ali napraviše se da me ne vide i ona me najzad povuče u sobu i jako zalupi za sobom teška drvena vrata. Ne mogu da ih slušam, reče uzbuđeno. Ne mogu da razumem šta kažu, ali znam da od jutra do mraka govore o meni. Ja je umirivah. Ne smeš obraćati pažnju na njih. One su potpuno neobrazovane. Ali ona zavrte glavom govoreći. Ne mogu to da podnosim iz dana u dan. Namršti se i ućuta i izgledalo je da razmišlja, a ja sam čekala i tako smo sedele zajedno u velikoj mračnoj sobi. Na posledku pogledah oko sebe, pošto nije imalo ništa više da se kaže, i primetih izmene koje je učinila, pretpostavljam zato što je htela da soba izgleda zapadnjački. Ali u mojim očima izgledala je samo vrlo čudno. Na zidovima je bez reda visilo nekoliko slika, a među njima je bilo uramljenih fotografija. Kad primeti da ih gledam, lice joj se razvedri i ona živo reče. To su moji roditelji i moja sestra. Nemaš brata? Upitah. Ona zavrte glavom, a usne joj se malo izviše. Ne, ali to ne mari. Mi ne volimo samo sinove. Začudih se malo zbog njenog tona, ali ga ne razumedoh i ustadoh da razgledam slike. Prva je bila slika jednog starog čoveka s kratkom sedom i šiljatom bradom. Oči su mu bile kao njene, nemirne i s teškim kapcima. Nos mu je bio veliki, a glava ćelava. On je profesor na koleđu. Tamo smo se upoznali, tvoj brat i ja, reče ona, oči u nežno uprtih u lice starog čoveka. Neobično je videti ga ovde u ovoj sobi. On ne spada ovde, baš kao što izgleda da ni ja tu ne spadam, dodade tihim, tužnim glasom. Ali lice moje majke ne mogu da gledam u ovim danima. Ona je bila prišla i stala pored mene, mnogo više od mene, ali sada se okrete od druge slike i vrati do stolice sa koje se bila digla i uze neki beli materijal koji je ležao tu blizu na stolu pa poče da šije. Na prst je metnula neku čudnu metalnu kapicu, nimalo nalik na pravi naprsta koji stoji oko jednog srednjeg prsta, a iglu je držala kao nož. Ali ja ne rekoh ništa, već odoh da pogledam sliku njene majke. Lice joj je bilo vrlo sitno i nežno i ljubazno na neki naročit način, mada je njegovu skladnost kvario način na koji je seda kosa bila nagomilana oko glave. Sestrino lice mu je bilo vrlo slično, mada mlado i nasmejano. Rekoh učtivo, da li mnogo žudiš da vidiš majku? Na moje iznenađenje, ona zavrte glavom. Ne, reče naglo kao što je imala običaj. Ne mogu čak ni da joj pišem. Zašto? Upitak začuđeno. Zato što se bojim da će se obistiniti sve ono čega se ona plašila mene radi. Ni za šta na svetu ne bih htela da me vidi ovakvu. A dovoljno me poznaje da bi me prozrela kad bih joj pisala. Nijedan put joj nisam pisala od kako sam došla ovamo. Oh, tamo u mojoj kući sve izgledalo divno. Moja sestrica je mislila da je to najsavršeniji ljubavni roman koji se može zamisliti, a ja... Ti ne znaš kakav savršen ljubavnik on može da bude. Govorio mi je na takav način da je udvaranje svakog drugog čoveka izgledalo dosadno i otrcano. Učinio je da mi je ljubav izgledala kao nešto sasvim novo.
ali moja majka se bojala. Čega se bojala? Upitah čudeći se. Da neću biti srećna ako odem tamo daleko, da njegovi neće, da će učiniti nešto što će sve pokvariti, a ja osjećam da možda već počinje sve da se kvari. Ne znam, ali izgleda da se mreža skuplja oko mene. Zatvorena iz ovih visokih zidova, zamišljam razne stvari, ne razumem šta govore, ne znam šta misle. Njihova lica nikad ništa ne odaju. Noću se plašim. A onda ponekad čak mislim i da njegovo lice vidim kao njihova, glatko i zatvoreno, lice koje ne otkriva ono što osjeća. Tamo preko u mojoj kući izgledalo je da je i on jedan od naših, a ovde izgleda da se on opet tuđi, da se udaljava od mene. Oh, ne znam kako to da izrazim. Oduvek sam naviknuta na iskrenost, vedrinu i otvoren govor, a ovde samo ćutanje i klanjanje i pogledi krišom. Mogla bih podneti da budem ovako lišena slobode kad bih znala šta se iza svega toga krije. Ali znaš li da sam mu tamo kod kuće rekla da bih radi njega mogla da postanem kineskinja ili hotentotkinja ili šta mu drago, ali ne mogu, ne mogu. Ostajem Amerikanka. Sve ovo ona izreče pola na svom jeziku, a pola na ono malo što je znala od našeg jezika, izvijajući obrve, mašući rukama, dok joj je celo lice bilo uznemireno. Nisam ni sanjala da može tako mnogo da govori. Prosula je te reči kao kad voda izbije odjednom iz zatvorene stene. To me je veoma zbunilo, jer nikad do tada nisam videla ženino srce tako razgolićeno, a ipak u meni se probudi prema njoj nejasno sažaljenje. Dok sam razmišljala šta da joj kažem, kao da je sve to čuo, moj brat uđe iz svoje sobe koja je bila do naše i, ne obraćajući pažnju na mene, priđe njoj i uzeje za ruke koje je spustila na svoj rad. Kleče kraj nje i pritisnu njene ruke i dalje sklopljene na svoj obraz, a zatim ih stavi preko svojih očiju i spusti glavu. Oklevala sam, nisam znala da li da odem ili ostanem. Tada on, u nezverena lica, pogleda u nju i prošapta promuklim glasom. Mary, Mary, nikad te nisam čuo da tako govoriš. Ne sumnjaš valjda stvarno u mene. U tvojoj otadžbini obećala si mi da ćeš prihvatiti moju rasu, narod. A ako to bude nemoguće do kraja ove godine, napustit ćemo sve i ja ću postati Amerikanac kao i ti. A ako ni to ne bude moguće, onda ćemo naći negde kakvu novu zemlju i kakvu novu rasu, tako da ćemo ostati zajedno. Zbilja, ti ne smeš sumnjati u mene. O, ljubavi moja. Toliko sam razumela šta je rekao, pošto je govorio na svom jeziku zbog veće slobode u izražavanju. Zatim joj stade mrmljati na nekom drugom jeziku i ne znam šta joj je govorio. Ali se ona nasmeši i ja videk da je u stanju još mnogo da izdrži njega radi. Ona spusti glavu i nasloni mu je na rame i oni začutaše tako da se moglo čuti kucanje srca, a ja sam se stidela da i dalje ostanem u prisustvu neprikrivene ljubavi. Stoga se izvukoh tiho i nađoh oduške u prekorevanju robinja zbog toga što su kroz kapije upiljile u nju. Nisam naravno mogla da izgrdim milosnice, ali se postarak da robinjama govorim tako da i one čuju. No ni kod jednih nije bilo ničeg drugog do neznalačke i čak drske radoznalosti. Glasno žvaćući neki mastan kolač i mljackajući ustima, debela milosnica reče: svako ko izgleda tako smešno i ne liči na druge ljude, mora očekivati da ga svi gledaju i da mu se smeju. Pri svemu tome ona je ljudsko biće i osjeća se kao mi, odgovorih koliko sam mogla strože. Ali druga dama samo sleže debelim ramenima i produži da žvaće, brižljivo brišući prste u rukav. Otišla sam ljuta i bila sam već blizu kuće kad sam otkrila da je moja ljutnja potpuno išla u prilog žene moga brata, a ne više protiv nje. A sada, sestro moja, dogodilo se ono što nismo želeli. Ona je začela. Čitavu nedelju dana bila je svesna toga pre no što je sa čudnom stranačkom uzdržljivošću poverila to čak i mom bratu koji mi baš malo pre to reče. To nije bilo nešto što bi nas moglo obradovati. A kad je za to majka čula, pala je u krevet i nije se mogla od žalosti dići. To je bilo ono čega se plašila i njeno slabo telo nije moglo doleti tako velikom razočaranju. Ti znaš koliko je ona želela za porodicu prvi plod tela moga brata.
a sada mislila je da je nizašta izgubio vrlinu, pošto to dete kao unuk nikad ne može stati pred nju. Onda odoh majici i nađoh je kako leži ispružena i nepomična na krevetu. Oči joj behu sklopljene i ona ih otvori samo toliko da bi me poznala, pa ih opet zatvori. Sedoh polako kraj nje i očekivah ćuteći. Odjednom joj se lice promeni kao i onog dana. Smrači se i dobije užasnu boju pepela i ona stade teško disati. Ja se uplaših i pljesnuh rukama da bih dozvala robinju, a Wang Da Ma dotrča sa lulom opijuma, zapaljenom i zadimljenom. Majka je zgrabi i žudno povuče dim i to je olakša bol. Kad to videh, bi mi teško na duši. Taj bol je očevidno bio čest, pošto je lula sa opijumom bila uvek pripremljena, a i lampa je gorela. Međutim, kad pokušah da govorim o tome, majka mi zabrani, rekavši oštro: "Nije to ništa, nemoj mi dosađivati." Ništa više ne htade reći i pošto sam ostala još malo kraj nje, poklonih se i izađoh. Dok sam prolazila kroz dvorište za poslugu, upitala sam Wang Da Ma o majici, a ona je zavrtela glavom. "Prva dama pati ovako svakog dana više puta nego što ima prstiju na obema rukama. Taj bol je povremen već mnogo godina, a ipak ti znaš da ona nikad neće da govori o sebi. Ali usled nevolja u toku ove godine, bol je postao stalan. Ja sam uvek kraj nje i vidim kako joj lice dobija sivu boju. Rano u zoru kad joj nosim čaj, vidim kako joj je lice od bola izmučeno. Ali u poslednje vreme podržavala joj je izvesna nada sve do pre nekoliko dana. Sada je pala kao drvo kome je odsečen i poslednji koren." Uze kraj od svoje kecelje, obrisa oba oka jedno za drugim i uzdahnu: "Ah, znam koja je to nada držala majku." Ne rekoh ništa nego se vratih kući. Plakala sam i zatim sve ispričala mužu. Zamolila sam ga da pođe sa mnom, ali on mi je savjetovao da čekam. Rekao mi je: "Ako je potištena i ljuta, bit će joj gore. Kad bude zgodan trenutak, zamoli je da pozove lekara. Posle toga nemaš više nikakve odgovornosti prema starijem." Znam da je on uvek u pravu, ali ne mogu da odagnam zle slutnje. Izgleda da je moj otac zadovoljan što će strankinja roditi dete. Kad je to čuo, uzviknuo je: "Aha, imat ćemo malog stranca da se igramo s njim. Aja, nova igračka zaista. Nazvaćemo ga mali klovn i on će nas zabavljati." Na te reči moj brat progunđa nešto. U duši počinje da mrzi oca, primećujem to. A što se tiče strankinje, prestala je da tuguje. Kad je posetih da joj čestitam, pevala je neku čudnu, grubu, stranu melodiju. Kad je upitah šta ona znači, odgovori mi da je to dečija uspavanka. Čudim se da jedno dete može zaspati slušajući je. Izgleda da je zaboravila da mi je onog dana otkrila kako je nesrećna. Ljubav između nje i mog brata obnovila se i u njenim mislima, sada kada očekuje dete, nema mesta ni za što drugo. U duši strepim da vidim to strano dete. Ono ne može biti lepo kao što je moj sin. Može čak biti i devojčica i možda će imati vatreno plavu majčinu kosu. Ah, jadni moj brat. Moj brat je nesrećan. Sad kad će roditi dete, on još više želi da ozakoni položaj svoje žene. On to svakog dana nagoveštava ocu, ali otac to odlaže smešeći se i nemarno okrećući razgovor na druge stvari. Brat kaže da će idućeg prazničnog dana izneti stvar pred porodicu, pred svetim tablicama, u samoj dvorani predaka, tako da bi se dete kao njegov najstariji sin rodilo zakonito. Razume se, ako bude devojčica, to nema značaja, ali ne možemo znati šta nosi budućnost. Sada je 11. mesec godine. U vrtu su bambusi otežali od snega, tako da izgledaju kao penušavi morski talasi kad ih vetar blago pokrene. Žena mog brata postaje sve krupnija zbog deteta. U majčinoj kući vlada teško osjećanje iščekivanja. "Čega to?" pitam se svakog dana. Kad se danas digoh iz kreveta, ugledah prema sivom zimskom nebu ogolelo i pocrnalo drveće. Probudila sam se iznenada i u strahu, kao iz kakvog ružnog sna, a ipak razmislivši, setila sam se da ništa nisam sanjala. Šta je smisao našeg života? On je u rukama bogova i mi ne znamo ni za što drugo do za strah.
Pokušah da nađem razlog ovom strahu, da li je to zbog sina, ali on je snažan kao mali lav. Sada govori kao kakav kralj koji zapoveda celom svetu. Samo se njegov otac usuđuje da ga u smeh ne posluša. Ali što se mene tiče, ja sam njegova robinja i on to zna. On sve zna, nevaljalac jedan. Ne, nije zbog mog sina. Ali, ma koliko razmišljala o tome, ne mogu da se otresem uznemirenosti i nagonskog osjećanja da će u skoroj budućnosti nekakvo zlo s neba sići na nas. Čekam da nam ga bogovi otkriju. Sigurna sam da imaju neku pakosnu nameru. Može li se to ipak odnositi na mog sina? Još se pomalo plašim zbog bačene minđuše. Njegov otac se smeje, doduše, dete je zdravo od glave do pete. Apetit mu je toliki da me čudi. On sada gura moje grudi i tri put dnevno traži pirinač i štapiće. Prestala sam da ga dojim i on je čovek. A ne, niko nije tako snažan kao moj sin. Moja majka sve više slabi. Volela bih da otac nije otputovao. Kad mu je brat dosadio zbog svoje žene, otac je pronašao nekakav posao u Tjencinu i na putu je već više meseci. Ali sada kad zlo lebdi nad njegovom kućom, treba da se vrati. Ma koliko da se uvek brinuo samo za svoje zadovoljstvo, ipak treba da se seti da je on pred nebom predstavnik porodice. Međutim, ne usuđujem se da mu pišem, ja, slaba i neuka žena, koju mori ženski strah. Možda to sve nije ništa. Ako nije ništa, zašto dani prolaze u ovom zategnutom iščekivanju? Uzela sam tamjan i krišom ga upalila pred Kuan Yin, bojeći se da će mi se muž podsmevati. Lako je ne verovati u bogove kad se ne približava nikakva nevolja. Ali kad žalost nad kućom lebdi, kome da se obratimo? Molila sam joj se pre nego što mi se sin rodio i ona mi je molbu uslišila. Današnji dan ulazi u 12. mesec. Majka leži nepomično na krevetu i zato počinjem da se plašim da se više nikad s njega neće ni dići. Preklinjala sam je da pozove lekara i najzad je pristala pošto sam joj, bojim se, bila dosadila. Pozvala je da je poseti Chang, onaj znameniti doktor i astrolog. Platila mu je 40 uncija srebra, a on joj je obećao ozdravljenje. Utešila sam se kad je to rekao, jer ga svi znaju kao mudrog. Ali pitam se kad će doći taj čas kad će joj biti lakše. Neprestano puši lulu s opijumom da bi ublažila unutrašnji bol, te je suviše dremljiva za razgovor. Lice joj je tamno žuto, a koža joj se zategla preko kostiju tako da je pri dodiru suva i tanka kao papir. Molila sam je da primi mog muža da bi primenio zapadnjačke lekove, ali ona ne pristaje. Mrmlja samo da je bila mlada i da je sad stara, ali da nikad neće primiti varvarske običaje. Što se mog muža tiče, on vrti glavom kad mu govorim o majci. Vidim da misli da će ona uskoro stupiti na terasu noći. O, majko moja, majko moja. Moj brat ne govori ništa od jutra do mraka. Razmišlja, sedi u svom stanu, ukočeno gleda, mršti se, a kad se prene, to je samo zato da bi izlio nežnost svoje ženi. Zajedno su se povukli u svoj zasebni život, u svetu kome oni borave sami sa još svojim nerođenim detetom. Naredio je da se isplete zaklon od bambusa i da se namesti preko mesečeve kapije, da besposlene žene ne bi mogle više da pilje u nju. Kad mu govorim o majici, on je gluv, stalno ponavlja kao ljutito dete. Nikad joj ne mogu oprostiti, nikad joj ne mogu oprostiti. Nikad mu ranije u životu ništa nije odbijeno, a sada ne može da oprosti majci. Uzastopce u toku mnogo nedelja nije išao da je vidi. Ali juče su ga najzad malo dirnula moja strahovanja i preklinjanja, te je otišao sa mnom i stao kraj njene postelje. Stajao je i uporno ćutao, nije hteo da je pozdravi. Posmatrao ju je, a ona je otvorila oči i pogledala ga sigurnim, ukočenim pogledom, ali ni reči nije rekla. Međutim, kad smo se zajedno povukli, mada nije hteo da govori o njoj čak ni sa mnom, ipak sam mogla da vidim da ga je potreslo njeno bolesno lice. Sumnjao je da ona nije izlazila iz svoje sobe zbog neke ogorčene odlučnosti protiv njega, ali sada je video da je smrtno bolesna. Stoga je, kaže Wang Da Ma, od tada svakog dana uzimao šolju čaja obema rukama i sam je pružao majci bez reči. Ponekad mu je zahvaljivala slabim glasom,
ali ništa više nisu razgovarali otkad je saznala da njegova žena očekuje dete. Brat je ocu poslao pismo i on sutra dolazi. Majka nije progovorila već više dana. Leži u teškom snu koji ne liči ni na kakav san za koji smo do sad znali. Doktor Chang je slegao ramenima, raširio ruke i rekao: "Ako nebo određuje smrt, ko sam ja da bih mogao sprečiti tu uzvišenu sudbinu?" Uzeo je srebro, zavukao ruke u rukave i povukao se. Kad je otišao, poletoh mužu i preklinja ga da dođe moje majci. Sada, kad ništa ne vidi šta se pred njom dešava, neće znati da li je on tu ili ne. U početku nije pristajao, ali kad je video kako sam se uplašila za nju, on nerado dođe, stade pored njenog kreveta i prvi put ugleda moju majku. Nikad ga nisam videla tako uzbuđenog. Dugo ju je posmatrao, onda se stresao od glave do pete i brzo izašao. Pomislih da mu je zlo, ali kad ga upitah, on samo reče: "Suviše je kasno, suviše kasno." I onda se naglo okrete meni i uzviknu: "Ona ima toliko mnogo sličnosti s tobom da sam pomislio da tvoje lice leži tamo mrtvo." I mi zaplakasmo. Sada svakog dana idem u hram u kome sam jedva bila koji put od kako mi se rodio sin. Pošto imam njega, nemam više šta da tražim od bogova. Zato su se oni naljutili na moju sreću i kaznili me preko nje, moje ljubljene majke. Odlazim pred Boga dugog života. Stavila sam pred njega meso i vino kao žrtvu. Obećala sam da ću dati hramu 100 srebrnjaka ako se moja majka oporavi. Ali Bog mi ne odgovara. Nepomično sedi iza svoje zavese. Čak ne znam da li prima moju žrtvu ili ne. U životu svih nas, zaklonjeni i zakoprene, ti bogovi kuju zavere. O, sestro moja, sestro moja. Bogovi su najzad progovorili i pokazali svoju zlobu. Pogledaj, obučena sam u platno za vreće. Pogledaj mojeg sina. On je od glave do pete obučen u grubo belo platno za žalost. To je zbog nje, zbog moje majke. O, majko, majko. Ne, ne zaustavljaj moj plač. Moram sada da plačem, jer ona je mrtva. Sedala sam sama s njom u ponoć. Ležala je kao što je već 10 dana ležala, kao kakav bronzani kip, nepomično. Nije ni govorila, ni jela. Njena duša je već čula poziv glasova s visine i ostalo je bilo samo njeno jako srce da sve slabije i slabije kuca dok ne prestane. Kad je došao čas pred zoru, odjednom sa strahom primetih da kod nje ima neke promene. Pljesnuh rukama i poslah po robinju koja je tu čekala da ode po mog brata. On je sedeo u susednoj sobi spreman da dođe na poziv. Kad uđe, pogleda je i malo uplašeno prošapta: "Nastala je posljednja promena, neka neko ode po oca." Dade znak Wang Da Ma, koja je stajala kraj postelje brišući oči, i ona se povuče da izvrši njegovu naredbu. Mi smo stajali držeći se za ruke, plačući i u strahopoštovanju. Odjednom nam se učini da se majka probudila. Okrete glavu i pogleda nas. Podiže polako ruke kao da je u njima nosila težak teret i dva put duboko uzdahnu. Zatim joj ruke padoše i ona izdahnu, čutljiva pri umiranju kao i životu, ne otkrivajući ništa. Kad dođe otac još u polusnu, u odelu žurno nabacanom oko tela, obavesti smo ga. Stade pred nju uplašen, ukočeno gledajući. On se u duši uvek bojao nje. Stade da plače i jeca kao kakvo dete, glasno vičući: "Dobra supruga, dobra supruga." Tada ga moj brat nežno odvede, umirujući ga i naređujući Wang Da Ma da mu donese vina radi utehe. Onda, pošto sam ostala sama s majkom, ponovo pogledah to nemo, ukočeno lice. Ja sam bila jedina osoba koja ju je ikad videla onakvu kakva je i srce mi se topilo od vrelih suza što su me pekle. Najzad polako navukoh zavese i zatvorih je tako ponovo u onu usamljenost u kojoj je živela. Majko moja, majko moja. Namirisali smo je telo uljem od trnovog cveta. Uvili smo je celu u dugačku, žutu, svilanu, prozirnu tkaninu. Metnuli smo je u jedan od dva velika mrtvačka sanduka
koji su bili napravljeni od stabla, ogromnih kamforovih drveta, spremljenih za nju i za mog oca još pre mnogo godina kad su umrli njihovi roditelji. Na njenim sklopljenim očima leži sjajno kamenje od žada. Sad je veliki sanduk zapečaćen. Pozvali smo vrača i zamolili ga da pronađe dan određen za njen pogreb. Prelistao je knjigu o zvezdama i utvrdio da je to 6. dan 4. meseca nove godine. Pozvali smo sveštenike i oni su došli odeveni u skerletne i žute odežde. Uz tužnu muziku svirala, u svečanom sprovodu, preneli smo je u hram da tamo čeka dan sahrane. Tamo ona leži pred očima bogova u tišini i vekovnoj prašini. Tu nema nikakvog zvuka koji bi remetio njen dugi san. Jedino se čuje prigušeno pevanje sveštenika u zoru i u sumrak, a u noć srebrnasti zvuk zvona sa hrama koje je izbija u dugim razmacima. Ne mogu ni na koga drugog da mislim do na nju. Zar je moguće da je prošlo već 4 meseca od kako se nismo videle, sestro moja? Nosim u kosi belu traku zbog žalosti za njom, svojom starom majkom. Mada i dalje živim, nisam više ista. Bogovi su me odvojili od mog životnog izvora, od mesa od kojeg je stvoreno moje meso i od kosti od kojih su postale moje kosti. Srce će mi uvek krvariti zbog tog rastanka. Ipak, o svemu tome razmišljam. Pošto nebo nije htelo da ispuni moje majci njenu veliku želju, ne znam da li je to bilo iz dobrote što su bogovi, videvši to, uklonili onu koju vole sa jednog sveta punog promena, sa sveta koji ona nikad nije mogla da razume. Ovo je suviše teško doba za nju. Kako bi mogla podneti ono što se dogodilo? Ispričat ću ti sve, sestra moja. Tek što je pogrebna povorka prošla kroz veliku kapiju, milosnice se počeše svađati, koja će sad biti prva. Svaka je želela da bude prva dama umesto moje majke i svaka je žudela da nosi onu crvenu haljinu koja im, kao sporednim ženama, nikad nije bila dozvoljena. Svaka je želela da ima to naročito pravo da je, kad umru, iznesu kroz veliku kapiju, jer ti znaš, sestro moja, da milosnica u svom mrtvačkom sanduku može proći samo kroz sporednu kapiju. Svaka od tih ludih žena ponovo se kinđurila da bi opet privukla poglede mog oca. Svaka, rekoh. Zaboravila sam onu, La Mai. U toku svih ovih meseci koji su se protegli u godine, ona je bila na selu, na porodičnom imanju i u pometenosti oko majčine smrti, zaboravi smo da joj pišemo. I tek posle 10 dana očev sluga joj odnese tu vest. Da, ona je živela tamo usamljena samo s poslugom i svojim sinom, još otkako se govorilo da će otac dovesti još jednu milosnicu posle nje. Istina, on to nikad nije uradio, pošto je njegovog interesovanja za tu ženu nestalo pre nego što je stvar konačno uređena i pošto je donao odluku da ne vredi onu sumu novca koju je njena porodica za nju tražila. Ali La Mai mu nije mogla zaboraviti što je poželeo drugu. Nikad mu se više nije približila, a kako on mrzi selo, znala je da neće doći k njoj. Ali kad je čula za smrt moje majke, odmah dođe, ode u hram u kome je ležalo majčino telo i, bacivši se na kovčeg, 3 dana je tiho plakala, ne uzimajući nikakvu hranu. Kad mi Wang Da Ma ispriča to, odoh k njoj, podigoh je u naručje i odvedoh svoje kući. Ona se zaista promenila. Nestalo je onog njenog smeha i nemira i ne oblači se više u svilu vedrih boja. Prestala je da maže usne koje su sada izvijene i beskrvne na njenom bledom licu. Mirna je, sumorna i ćutljiva. Samo je ostao još onaj njen stari prezir, te kad je čula za svađu među milosnicama, usne su joj se iskrivile. Jedino njoj nimalo nije stalo do toga da bude prva. Izbegava i da joj se pomene moj otac. Čula sam da se zarekla da će popiti otrov ako joj se ikad opet približi. Tako se u njoj ljubav prometnula u mržnju. Kad je čula da se moj brat oženio strankinjom, ćutala je kao da ništa nije shvatila što sam joj rekla. Kad sam ponovo govorila o tome, slušala je hladno i odgovorila tihim glasom, tankim i oštrim kao led. To je suviše veliko uznemirenje i razgovor o nečemu što je priroda već rešila. Može li sin takvog oca biti veran? Njega je sada sasvim obuzela strast, ja znam šta je to. Ali čekaj dok se rodi dete i nju lepota napusti kao što se korice otcepe od knjige. Zar ona misli da će on tada poželiti da čita tu knjigu
čak iako se na njenim stranama ne govori ni o čem drugom do ljubavi prema njemu. I nju to više nije zanimalo. Nijedne reči nije više rekla ocu za 4 dana kako je u mojoj kući. Nestalo je sve one njene nekadašnje veselosti i želje za ljubavlju. Sada je samo ljuta, uvek na sve ljuta, ali u njenoj ljutini nema žestine. Ta ljutnja je hladna i nerazumna kao u zmije i puna otrova. Ponekad sam se plašila nje i kad je otišla rekoh to mužu stavivši svoju ruku u njegovu. On mi dugo držaše ruku obema svojim i najzad reče. Ona je prezrena žena. Naši stari običaji pridavali su malo važnosti ženama, a ona nije jedna od onih koje lako mogu da vole i da stoga sve to podnesu. Kako je ljubav strašna stvar ako ne može da teče sveže i slobodno od srca srcu. Što se tiče La Mai, ona se vratila na selo pošto je proteklo određeno vreme žalosti za mojom majkom. Što se tiče ostalih milosnica, ništa nije moglo biti odlučeno dok se ne prizna žena moga brata, pošto bi njegova zakonita žena prirodno zauzela mesto njegove majke kao prva dama. Stvar je postala još hitnija, zato što je porodica Li, sa čijom je ćerkom moj brat i dalje bio veren, počela skoro svakog dana da šalje poruke preko posrednika, navaljujući da se venčanje odmah obavi. Naravno, moj brat nije to ispričao strankinji, ali ja sam to znala i zato sam razumela što moje lice postalo izmučeno i sve brižnije ukoliko su se ove stvari sve više zaplitale oko njega. Otac je primao posrednike i mada ih moj brat nije stvarno viđao i slušao poruke, otac nije propuštao da se izveštačenom nemarnošću i podsmehom ponovi ono što su poručivali. Posle majčine smrti moj brat i strankinja obnovili su svoju ljubav i ovo je samo po sebi uticalo da se mom bratu svaki govor o drugom venčanju činio kao zabadanje noža u srce. Mada strankinja nikad nije volala moju majku, ipak kad je brat najzad počeo da prebacuje sebi zbog grubosti prema majici za vreme njene slabosti i da se udara u grudi pri pomisli da je ubrzao njenu smrt, ona, njegova žena, bila je s njim strpljiva i veoma nežna. Slušala je kako govori o svojoj griži savesti i blago mu skretala misli na dete koje će se roditi i na budućnost. Ona je mudra. Neka druga, nerazumnija žena zamerila bi mu zbog jadikovanja za majkom, ali kad bi on govorio o majčinim vrlinama, kao što se govori o mrtvima, odobravala mu je i s mnogo taktičnosti nije spominjala stav moje majke prema njoj. Čak je njegovim hvalama dodavala svoje poštovanje prema jačini majčinog duha, iako je on bio uperen protiv nje. Jadajući se tako svoje ženi, brat je gonio tugu, a na njeno mesto dolazila je ljubav prema ženi i ponovo mu punila srce. Stoga su oni ostajali sami u svojim dvorištima, odvojeni od svega. Čak i ja jedva da sam ih viđala neko vreme. Izgledalo je kao da su živjeli sami u nekoj dalekoj zemlji gde niko i ništa nije moglo da ih se dotakne. Iako su me uvek ljubazno primali kad sam odlazila k njima, zaboravljali bi me ubrzo i sami nesvesni toga. Oči su im se sretale, a razgovarali su pogledima čak i tada kad su njihova usta meni govorila. Ako bi se dešavalo da su udaljeni toliko koliko je dugačka soba, počeli bi i sami nesvesni toga da se približavaju i ne bi se smirili dok ne bi bili na domaku. Mislim da je u tim danima obnovljene ljubavi moj brat počeo jasno da uviđa šta mora da uradi. Izvesna mirnoća obuzela mu je dušu, a telo mu se umirilo otkako je bio voljen da sve radi nje napusti. Posmatrajući ih, čutila sam se kako moje srce obuzima samo toplo osjećanje prema njima. Da sam ih makad videla ovako pre svoje udaje, gadilo bi mi se od takvog osjećanja između muža i žene. U mojim očima to ne bi bio nimalo dostojanstven prizor pošto ne bih mogla da ga razumem. Umanjila bih vrednost ljubavi i smatrala bih da ona priliči samo milosnicama i robinjama. Ali sad vidiš kako sam se promenila i čemu me je moj gospodar naučio. Odista, ništa nisam znala dok on nije došao. Tako su njih dvoje, moj brat i njegova žena strankinja, živjeli zajedno očekujući budućnost. Pa ipak, moj brat nije bio potpuno srećan. Ona je, međutim, bila srećna. Za nju više ništa nije značilo što nije bila član porodice mog brata. Uprkos njenom saučešću, smrću moje majke, otresla se ropstva. Saznanjem da dete živi u njoj, oslobodila se straha koji je ranije osjećala.
Sad nije mislila ni na šta drugo do na svog muža, na sebe i na njihovo dete. Osjetivši kako se dete kreće, nasmešila se i rekla: "Ovo malo stvorenje naučit će me svemu. Od njega ću naučiti kako da pripadnem zemlji i rasi svog muža. Ono će mi pokazati kakav je njegov otac, kakav je bio od vremena kad je bio beba pa do zrelosti. Nikad više neću biti odvojena i usamljena." I opet je govorila mužu: "Više ne marim da li će me tvoja porodica primiti ili ne. Tvoje kosti i krv i mozak ušli su u moje biće i ja ću roditi sina tebi i tvom narodu." Ali moj brat nije bio zadovoljan tim njenim shvatanjem. Poštovao ju je kad je ovako govorila, ali odlazio je od nje ljut na oca. Rekao mi je: "Nas dvoje možemo i ceo život provesti sami, ali da li smemo lišiti dete nasledstva? Imamo li pravo na to baš i kad bismo hteli?" Nisam u stanju ništa da mu odgovorim jer ne znam šta je pametnije. Stoga kad se približilo vreme detinjeg rođenja, tako da se moglo svakog dana očekivati, moj brat još jednom ode ocu da ga zamoli da zvanično prizna njegovu ženu. "Ispričat ću ti, sestro moja, šta mi je brat rekao." Otišao je, kaže, u očev stan, trudeći se da se odobrovolji pomišlju na dobrotu koju je otac ranije pokazivao prema njegovoj ženi. Iako što šta od onoga što je otac učinio i rekao nije u stvari bilo učtivo, brat se ipak nadao da će iz toga proizaći nekakva prava naklonost. Poklonio se pred ocem i rekao: "Poštovani oče, pošto je prva dama, moja majka, otišla da boravi kraj žutog izvora, ja, tvoj nedostojni sin, sad te molim da me izvoliš saslušati." Otac je sedeo za stolom i pio. Na te reči klimnuo je glavom, nasmešio se i smešeći se nasuo vina iz srebrnog bokala i stao ga pomalo piti iz malog vinskog pehara od žada koje je držao u ruci. On nije ništa odgovorio, zato se brat ohrabri da produži: "Jadni cvet iz strane zemlje traži sad da utvrdi svoj položaj među nama. Prema zapadnjačkim bračnim običajima, mi smo zakonski venčani i u očima njenih zemljaka ona je moja prva dama. Sada ona želi da bude priznata i po zakonima naše zemlje. Ovo je još važnije zato što će mi ona uskoro roditi prvo dete. Stara prva dama je umrla i mi ćemo večno oplakivati njenu smrt. Ali potrebno je da se prva dama njegovog sina uvede u zakoniti red našeg rodoslova. Strani cvet želi da ga priznamo za našeg, da pripadne našem korenu kao što se šljivovo drvo kalemi na roditeljsko stablo pre nego što donese ploda. Ona želi da naša deca zauvek pripadnu našoj prastaroj i nebeskoj rasi. Ostaje jedino da je naš otac prizna. U tom je još više hrabri i milostiva naklonost našeg oca koju je ranije prema njoj pokazivao." Otac opet ne reče ništa. I dalje se smešio. Sipao je vino u pehar od žada i opet pio. Na kraju reče: "Strani cvet je lep. Kako su divne njene oči slične purpurnom dragom kamenju. Kako je bela njena put kao bademovo jezgro. Dobro nas je zabavljala, zar ne? Čestitam ti što će ti pokloniti jednu malu igračku." Opet nasu sebi vina iz bokala, ispiga i produži na svoj uobičajeni ljubazni način: "Sedi, sine, preterano se zamaraš." Zatim otvori fioku od stola, izvadi drugi pehar i dade znak mom bratu da sedne. I drugi pehar napuni vinom. Ali brat ga ne primi i ostade stojeći pred njim. Otac produži da govori, a njegov krupan, blag glas lako je tekao: "Ah, ne voliš vino?" Nasmeja se on i srknu, a onda se opet nasmeja brišući usne rukavom. Naposletku, videvši da je moj brat odlučio da stoji pred njim dok mu se ne odgovori, reče: "Što se tiče tvoje molbe, sine moj, razmislit ću o njoj. Ja sam vrlo zauzet. Osim toga, smrt tvoje majke ispunila me takvom tugom da sad ne mogu da usredsredim misli ni na šta drugo. Večeras idem u Šangaj da nađem razonode svojoj duši i da se ne razbolim od preterane žalosti. Isporuči moje pozdrave onoj koja očekuje dete. Neka rodi sina sličnog lotosu. Zbogom, sine moj, dobri sine, vrli sine." Tad se diže smešeći se i dalje, pređe u drugu sobu i nauče zavesu. Dok mi je brat sve ovo pričao,
Njegova mržnja bila je tolika da je ocu govorio kao o kakvom tuđinu. Ah, dok smo još bili deca, učili smo u svetim zapovestima da čovek ne sme da voli svoju ženu više od roditelja. To je greh pred tablicama predaka i pred bogovima. Ali koje to slabo ljudsko srce može sprečiti da ljubav ovlada njime? Ljubav prodire u njega, bilo da to srce hoće ili ne. Kako to da naši stari, pored sve svoje mudrosti, nisu znali za ovo? Ne mogu više da prebacujem bratu. Što je dosta čudno, sada strankinja najviše pati. Neprijateljstvo moje majke nije ovoliko ucvelilo. Srce lomljeno zbog nemarnosti moga oca. U početku se ljutila i hladno o njemu govorila, kad je čula šta se dogodilo između njenog muža i njegovog oca, rekla je: "Zar je nekadašnje njegovo prijateljstvo bilo izveštačeno? Mislila sam da me istinski voleo. Osjećala sam da u njemu imam prijatelja. Šta je time mislio? O, kakva je on zver, zaista." Bila sam zgranuta tako otvorenim govorom o starijem i pogledala sam brata da vidim da li će je prekoreti. Ali on je stajao ćuteći i pognute glave, tako da mu nisam mogla vidjeti lice. Ona je gledala u njega, očiju razrogačenih kao od straha, i odjednom neočekivano, pošto je njen način govora bio vrlo hladan i isprekidan, briznu u plač i pritrča mu vičući: "O, najmiliji, ostavimo ovo užasno mesto." Začudilo me njeno iznenadno uzbuđenje, ali moj brat ju je prigrlio i stao je šaptati. Ja se zato povukoh, ispunjena i bolom zbog njih i sumnjom u budućnost. Moj otac je odlučio, sestro moja. Teško je primiti njegovu odluku, ali bolje je znati nego se uzalud nadati. Juče je poslao glasnika mom bratu, trećeg brata od strica, službeno lice u porodici mog oca. Pošto je uzeo čaja i osveženja u gostinskoj dvorani, preneo je mom bratu u očevu volju ovim rečima: "Slušaj, sine Yanga, tvoj otac ovako jasno odgovara na tvoju molbu, a članovi porodice slažu se s njim. Oni ga do kraja podržavaju. Tvoj otac kaže: strankinja ne može da bude primljena među nas. U njenim žilama teče nepromenjivo tuđa krv. U njenom srcu nalaze se tuđa odanosti. Deca njene utrobe ne mogu biti deca Hana. Tamo gde je krv pomešana i nečista, srce ne može biti postojano. Osim toga, njen sin ne može biti primljen u dvoranu predaka. Kako može jedan stranac da klekne pred svete linije velikih predaka? Tu može da klekne samo onaj čije je nasledstvo čisto i u čijem telu teče krv nepokvarenih predaka. Tvoj otac je plemenit, šalje ti 1000 srebrnjaka. Kad se dete rodi, platio i neka se vrati u svoju zemlju. Dosta si se dugo igrao, sada preuzmi svoje dužnosti. Čuj zapovest, oženi se onom koja je za tebe izabrana. Liova kći postaje nestrpljiva zbog ovog dugog odlaganja. Porodica Li bila je strpljiva, smatrajući da treba pričekati s venčanjem dok ne prođe tvoja ludost poznata po celom gradu, tako da je to skandal i sramota za celu porodicu. Ali oni sada više neće da čekaju. Traže ono na što imaju pravo. Venčanje ne može da se odlaže. Mladost prolazi, a sinovi začeti i rođeni u mladosti najbolji su." I on predade mom bratu tešku kesu sa srebrom. Moj brat prihvati srebro i baci ga na zemlju. Naže se napred, a oči su mu bile kao noževi s dvema oštricama upereni u srce onog drugog. Na njegovom ledenom licu polako se ukazivao gnev i izbi strašan kao neočekivana munja iz vedra neba. "Vrati se njemu," povika on. "Kaži mu neka zadrži svoje srebro. Od danas više nemam oca. Nemam više porodicu, odričem se imena Yang. Izbrišite moje ime iz knjiga. Ja i moja žena odlazimo. Danas ćemo biti slobodni kao što su slobodni mladi ljudi drugih zemalja. Osnovat ćemo novu rasu, slobodnu, slobodno od tih prastarih i loših porobljavanja naših duša." I on izađe iz sobe krupnim koracima. Glasnik pokupi srebro negudujući: "Ali ima i drugih sinova, ima i drugih sinova." I on se vrati mom ocu. "Ah, sestro moja, vidiš li sad zašto sam rekla da je dobro što je majka umrla? Kako bi mogla da preživi ovaj dan? Kako bi mogla podneti da vidi kako sin jedne milosnice zauzima mesto njenog sina jedinca i naslednika? Prema tome,
Moj brat nema odsad ništa od porodičnog imanja. Njegovim delom će umiriti porodicu Li zbog uvrede koja joj je naneta, a ovi već traže drugog muža, kaže Wang Da Ma, za onu koja je bila verenica mog brata. Eto, kakvom je požrtvovanom ljubavlju moj brat voleo ovu strankinju. Ali nije joj govorio o toj žrtvi, njoj koja je očekivala dete, da je to ne bi pomutilo buduću sreću. Samo je rekao, napustimo ovo mesto, srce moje, među ovim zidovima nikad ne može biti doma za nas. I ona je bila zadovoljna i radosno je otišla s njim. Tako je moj brat za svagda napustio dom svojih predaka. Nije čak bilo nikoga da mu kaže zbogom osim stare Wang Da Ma, koja je došla i plakala i klanjajući se pred njim dodirnula glavu zemljom uzviknuvši. Kako može sin moje gospodarice da napusti ovo dvorište? Vreme je bilo da umrem, vreme je bilo da umrem. Oni sad žive u ulici Mostova u jednoj maloj dvospratnoj kući sličnoj našoj. Moj brat je za ovo vreme ostario i umirio se. Prvi put u svom životu mora da misli na to kako se zarađuje hleb i odelo. Svakoga dana rano ujutru odlazi da predaje u ovdašnjoj državnoj školi on koji se nikad nije digao ujutru pre nego što je sunce bilo visoko na nebu. Oči su mu pune odlučnosti i on manje govori i teže se smeši nego što ima običaj. Usudih se da mu jednog dana kažem, žališ li za čim, brate? On me pogleda ispod oka onim njegovim starim brzim pogledom i odgovori, ni za čim. Ah, mislim da majka nije bila u pravu. On ne liči na svog oca. Po postojanosti pravi je sin svoje majke. Šta misliš da se sad desilo, sestro moja? Smejala sam se kad sam to čula i odjednom, ne znajući zašto, zaplakala sam. Prošle noći moj brat začu snažno lupanje na vratima njegove kućice. Ustade da ih sam otvori, pošto u ovim danima drže samo jednu služavku, i na njegovo iznenađenje tu je stajala Wang Da Ma. Došla je na malim kolima i svu svoju imovinu donela je sa sobom u jednoj velikoj pletenoj korpi od bambusa i zavežljaju od plavog platna. Kad je ugledala mog brata, ona vrlo mirno i pribrano reče, došla sam da živim kod sina svoje gospodarice i da služim njenog unuka. Brat je tad zapita, ali zar ne znaš da mene više ne smatraju za sina moje majke? Čvrsto zgrabivši jednom rukom zavežljaj, a drugom korpu, Wang Da Ma odgovori uporno, gle sad, i ti tu stojiš i tako govoriš. Zar te ja nisam prihvatila u svoje naručje iz ruku tvoje majke kad si bio od jedne stope i nag kao riba? Zar te nisam ja dojila? Ti si onaj kakav si rođen, a tvoj sin je tvoj sin. Neka bude kako ja kažem. Brat nije znao šta da odgovori. Odista nas je ona poznavala celog života i bila nam više nego služavka. Dok on oklevaše, ona unese svoj zavežlje i korpu u malo predsoblje i gunđajući i teško dišući pošto je ostarila i ugojila se, nespretno potraži svoju kesu s novcem. Kad je našla, okrete se i stade živo da se svađa s vozačem kola oko cene za vožnju. I tako se smestila kao u svojoj kući. Ovo je uradila za ljubav moje majke. Glupo je preterano pridavati važnosti i postupku jedne služavke, a ipak moj brat se smeje s izvesnom nežnošću kad govori o njoj. Zadovoljan je što je došla i što će njegov sin spavati i igrati se u njenom naručju. Jutros je došla da mi iskaže poštu, ista kao i uvek. Čovjek bi pomislio da je godinama živjela kod mog brata u toj stranoj kući, mada mi je poznato da se ona retko čemu čudi. Brat kaže da se pravi kao da ne primećuje ništa neobično, mada nema naročitog poverenja prema stepenicama i ništa je ne bi nateralo da se prvi put njima popne u prisustvu drugih. Ali danas mi je priznala da nije mogla da stvari promjene koje su se desile u kući moje majke. Kaže da je debela milosnica na mesto moje majke postala prva dama. To je objavljeno pred svetim tablicama u dvorištima predaka. Ona se gordo šeta svuda odevena u crvenu i purpurnu tkaninu, a na rukama ima mnogo prstenja. Čak se preselila u sobu moje majke. Kad sam to čula od Wang Da Ma, bilo mi je jasno da nikad više ne mogu otići tamo. Ah, majko moja. On je prema svojoj ženi nežan, nežniji no ikad, sada kad je napustio sve radi nje. On koji je celog života udobno živeo od očevog bogatstva,
postao je siromah, ali naučio je kako nju da učini srećnom. Kad sam juče otišla da je posetim, diže pogled sa lista hartije na kome je pisala dugačke izvijene i povezane redove. Kad sam ušla u sobu, pogledala je mene i sina smešeći se kao i uvek kad vidi moje dete. Piše majci, objasni ona, a oči joj odjednom zasijaše kao i uvek kad se smeši. Najzad mogu sve da joj ispričam. Reći ću joj da sam na prozore obesila žute zavese i da je na stolu vaza sa zlatnim narcisima. Reći ću joj da sam danas s ružičastom svilom postavila jednu malu korpu da on spava u njoj, svilom boje američkih jabukovih cvetova. Ona će prozreti svaku reč i saznati kako sam srećna, kako sam na posletku srećna. Jesi li ikad videla, sestro moja, kakvu divnu dolinu, sivu pod oblačnim nebom? Onda se odjednom oblaci raziđu i sunčeva svetlost prosipa se po njoj, a iz svakog kutića te doline veselo i s usklicima izbijaju život i boje. Tako i s njom sada. Oči su joj same po sebi žive od radosti, a glas joj je neprekidna pesma. Usne joj nikad nisu mirne. Ona je zaista vrlo lepa. Ranije sam uvek sumnjala u njenu lepotu, pošto nije ličila ni na šta što sam dotad videla, ali sada je jasno zapažam. Iz njenih očiju nestalo je bure i turobnosti. One su sad plave kao more pod vedrim nebom. A što se mog brata tiče, on je miran, ozbiljan i zadovoljan sada kad je učinio ono što je hteo da učini. On je čovek. Kad pomislim da su oni jedno radi drugog napustili čitav jedan svet, klanjam se pred takvom ljubavlju. Plod te ljubavi bit će dragocen plod, divan kao žad. Što se tiče njihovog deteta, uzbuđena sam na dva načina. Ono će morati da stvara svoj sopstveni svet, pošto ne pripada potpuno ni istoku ni zapadu, odbacit će ga i jedni i drugi jer ga nijedan neće razumeti. Ali ako bude imao snagu svojih roditelja, mislim da će razumeti oba sveta i tako će pobediti. Ali to je samo ono što ja mislim kad posmatram brata i njegovu ženu. Ja sam samo slaba i neuka žena. Moram da razgovaram o tome s mužem, jer je on mudar i zna gde je istina, a da mu se to i ne kaže. Ah, ali ovo pouzdano znam. Čeznem da vidim njihovo dete. Želim da ono bude brat mome sinu. Strankinja peva. S časa na čas pesme joj izviru iz srca na usta i vesela je usled nekog čudnog milja. Ja koja sam rodila sina, radujem se s njom i nas dve smo povezane zajedničkim čovečanskim iskustvom. Šijemo odelo, malo kinesko odelo. Kad razmišlja koju boju da izabere, ona nabira obrve nad nasmejanim usnama i ovako se pita. Ako mu oči budu crne, bit će mu potrebna ova skerletna boja. Ali ako mu oči budu sive, mora imati ružičastu. Hoće li mu oči biti crne ili sive, sestrice? Ona okreće meni svoje nasmejane oči. Onda ja, smešeći se na nju, pitam. Koje su mu boje oči sada u tvome srcu? A ona, porumenevši odjednom zastiđena predamnom, poveri se. Uvek su crne. Uzet ćemo skerletnu. Skerletna boja je boja radosti, kažem joj, i uvek je pogodna za sina. Obe znamo da smo pametno izabrale. Zatim joj pokazah prvo odelo mog sina i zajedno namesti smo mustru na skerletni saten i na meku skerletnu svilu. Ja sam lično izvezla cipelice s tigrovim glavama. Pri takvom poslu nas dve smo se zbližile. Zaboravila sam da ikad bila strankinja. Postala mi je sestra. Naučila sam da je zovem po imenu Mary. Mary. Kad je sve bilo gotovo, napravila je mali set tuđinskog odela, tako jednostavnog i finog, kakvo nikad nisam videla. Majušni rukavi bili su prišiveni za dugačku haljinu u sličnu suknji sa čipkom finijom od veza, a tkanina, mada ne svilena, bila je meka kao izmaglica. Upitah je, kako ćeš znati kad treba ovo da mu obučeš? Ona se nasmeši i brzo me potapša po obrazu. Kad je vesela, ona je zlatna i umiljata. 6 dana u nedelji bit će očevo dete, ali 7. ću ga obući u laneno platno i čipke i bit će Amerikanac. Onda se odjednom uozbilji. U početku sam mislila da ću od njega moći da stvorim čistog Kineza, ali sada znam da mu moram pružiti i Ameriku, jer to sam ja. Pripašće i jednoj i drugoj strani sveta sestrice
i tebi i meni. Ja se opet nasmeših na nju. Sad razumem kako je pridobila srce mog brata i kako ga čvrsto drži. Došlo nam je njihovo dete, sestro moja. Prihvatila sam ga u naručje iz ruku Wang Da Ma. Ona mi ga predade, mrmljajući nešto i smejući se ponosito. Ja ga žudno pogledah. Dete je muško, snažno i krepko. Istina, nije tako lepo kao što je moj sin lep. Takav sin, kao što je sin mog muža i moj, ne može se još jednom roditi. Ali sin mog brata i snahe ne liči ni na koga drugog. On ima krupne kosti i krepku snagu zapada, ali kosa i oči su mu crne kao naše, a koža mu je mrka, mada svetla kao žad. U njegovim očima i oko njegovih usana već mogu da primetim sličnost s mojom majkom. S kakvom mešavinom bola i radosti to primećujem. A ipak snahi o toj sličnosti nisam govorila. Smejući se odnesoh joj dete i rekoh: "Pogledaj svoje delo, sestro. U ovom malom čvoru vezala si dva sveta." Ona je ležala slaba, iscrpljena i nasmešena. "Metni ga ovde pored mene," prošapta ona i ja je poslušah. On je ležao uz njene mlečno-bele grudi, mrk i crnih očiju. Pogled majčin bio je na njemu. Ona dodirnu njegovu crnu kosu svojim belim prstima. "Morat će da nosi crveni kaput," rekoh smešeći se na taj prizor. "Suviše je mrk za belu boju." "On liči na oca i ja sam zadovoljna," reče ona prosto. Tad uđe njen muž i ja se povukoh. Prošle noći, posle detinjeg rođenja, stajala sam pored muža u sobi našeg sina. Oboje smo gledali kroz otvoren prozor u noć obasjenu mesečinom. Vazduh je bio vrlo čist, a naš mali vrt bio je kao slika obojena crnim i belim. Drveće se dizalo prema nebu, s vrhovima kao od abonosa pri srebrnoj mesečevoj svetlosti. Iza nas ležao je naš sin u bambusovom krevetu i spavao. Već je odveć veliki za taj krevet, te kako spava izbacuje ruke i blago udara njima o strane kreveta. Sada je već čitav čovek. Slušajući njegovo snažno, ravnomerno disanje, moj muž i ja se ponosno pogleda smo. I ja tada pomislih na ono majušno novorođeno dete, kako već liči na moju majku, čiji je život prestao kad je njegov počeo. Rekoh tiho s izvesnom tugom: "Posle nekakvog bolnog rastanka, dete mog brata i snahe započinje život. Rastanka njegove majke od njene zemlje i rase, bola majke njegovog oca, koja se odrekla svog sina jedinca, pola njegovog oca koji je napustio svoj dom i svoje pretke i svetu prošlost." Ali moj muž se samo nasmeja i obgrli mi rukom ramena. Zatim reče ozbiljno: "Treba da misliš samo na ovo, kako je radosno sjedinjenje nastalo njegovim dolaskom na svet. Ono je spojilo dva srca svojih roditelja u jedno. Ova dva srca sa svim njihovim razlikama u rođenju i vaspitanju, s razlikama koje postoje već vekovima. Kakvo sjedinjenje! Tako me je tešio kad sam se sećala minule žalosti. On mi ne dozvoljava da se ma čega držim samo zato što je staro. Upućuje me na budućnost i savetuje. Moramo ostaviti sve to, ljubavi moja. Mi ne želimo da naš sin bude sputan starim, beskorisnim stvarima." I misleći na ono dvoje, na mog sina i na njegovog brata od ujaka, znam da je moj muž u pravu. Uvek je u pravu.